Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda, to je donošenje odluke o izradi plana detaljne regulacije Stublina 2. Predlagač ove odluke je opštinsko veće. Odbor za planiranje, uređenje i zaštitu prostora je razmatrao ovu tačku i nije imao predloga, primedbi i sugestija. Izvestilac po ovoj tački dnevnog reda je Dragoš Perišić, predstavnik preduzeća AR Plan iz Aranjuca, koji je obrađivač ovog planskog dokumenta. Ja bih opet gospodina Perišića zamolio da nas upozna sa konceptom. Znači, na osnovu zakona o planiranju i izgradnji i na osnovu statuta opštine Aranđelovac za donošenje odluke je pripremljen predlog odluke o izradi plana detaljne regulacije. Želim da naglasim, za izradu ovog plana postojala je jedna odluka koja je donesena još 2017. godine. Međutim, u raznim analizama koje su rađene radi određivanja tačne granice tog plana, bila je planirana, znači, formiranje veće industrijske zone u Stojniku, međutim, zbog određenih problema u snabdevanju električnom energijom od te inicijative se odustalo i na osnovu te odluke, znači, pripremljen je elaborat, odnosno materijal za rani javni uvid koji je bio obuhvatio 15,5 hektara prostora koji je prostornim planom planiran za industrijsku, za privređivanje u Stojniku i na osnovu potreba preduzeća Stubline za dalji razvoj i proširenje proizvodnih kapaciteta ukazala se potreba za izradu ovog plana. Želim samo da napomenem da je 2016. urađen i plan detaljne regulacije Stublina 2, ali svi kapaciteti koji su tim planom predviđeni za izgradnju su već iscrpljeni. Implementacija prostornog plana predviđa, daje smernice za dalje urbanističko uređenje prostora i tamo je propisano da za formiranje privrednih zona većih od 2 hektara kao i za turističke komplekse i izgradnju ovih malih srednjih preduzeća i tako dalje, potrebno je, znači, za takve komplekse koje prelaze preko 2 hektara potrebno je, znači, dalja razrada, ne može se, znači, primeniti direktno prostorni plan, već je potrebna dalja razrada kroz planove detaljne regulacije. Zbog toga se, znači, pristupilo donošenju odluke o izradi ovog plana. Znači, plan bi obuhvatio uglavnom prostor koji je u blizini, znači u nastavku kompleksa Stubline i obuhvatao bi oko 15,4 hektara. Takođe, za donošenje ove odluke pristupilo se i postupku odlučivanja da li je za plan, da li je potrebna strateška procena uticaja plana na životnu sredinu i takođe, znači, razmatrajući sve ciljeve i izrade plana, doneta odluka da za plan nije potrebna, znači, izrada strateške procene uticaja i jedan od članova ove odluke je upravo to da za plan nije potrebna strateška procena uticaja. To je uglavnom, znači, ona procedura koja je uobičajena za donošenje odluke o izradi planova detaljne regulacije i samu odluku imate u materijalu. Zahvaljujem se gospodine Perišiću. Čuli ste uvodno izlaganje, otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Pitam odbornik ko se javlja, gospodin Dušan Gavrilović. Što se ovoga tiče, mi u načelu možemo podržiti ovako nešto i
Bilo bi dobro kad bi mi u svakom selu našem imali makar jednu ovakvu firmu kao što je Stublina, koja posluje na teritoriji mjesne zajednice Stojnik. Time bi poslije jedan broj ljudi, tako koliko sam ja tamo uspio da vidim, vlasnici te firme su tamo napravili još objekata i podržavaju sve tamo aktivnosti. Mislim da je to praktično Stojnik, faktički mini grad, da tako kažem. I to je jedna dobra stvar. Tako da ovo se svakako može podržati. Znači, koliko vidimo ovdje, iz ove vizije i cilja izrade plana je proširenje proizvodnih kapaciteta preduzeća Stublina, definisane građevinsko zemljište javnih i ostalih namjena i određivanje namjene površina i stvaranje planskog osnova za izdavanje odgovarajućih dozvola u skladu sa smjernicama iz planova šireg područja, lokacionim uslovima i uslovima nadležne institucije. I to je dobro zato što, znači, proširenje proizvodnih kapaciteta automatski podrazumeva i nova zapošljavanja, što mi apsolutno pozdravljamo. Međutim, kako vi ovo radite, možemo doći u sličnu situaciju kad budete trebali da nastavite ovo, da se ovo završi, jer ovo je samo početna faza, da vi to nećete uspjeti i da bojim se da ova firma može doći u situaciju sličnu kao što je, pošto, koliko je svima nama poznato, oni su svojevremeno i kupili ovaj kompleks Šumadija, Bazena i Arkada. I ja sam svojevremeno bio dosta u to uključen i čak sam kod načelnice išao da proverim, da vidim da li je gotova ta dozvola. Mi je rekla da je dozvola gotova, da samo nedostaju tu neko mišljenje neke, ne znam da li nekog instituta. Međutim, kako vidimo, to nije urađeno. Bojimo se da i ovdje se ne desi to isto, pa da ovi ljudi tamo, s obzirom na to da su verovatno i pripremili financijska sredstva i sve ostalo, da ne dovedete u situaciju da ono što treba da je košta 100 dinara, da je košta 200. Mislim, uslovno priča. Malo pre gospodin Perišić pomenu industrijsku zonu i sad ja nisam baš shvatio dobro u kom je kontekstu on to rekao, i rekao je oko napajanja električnom energijom. To se pre svega odnosi na onu trafostanicu našu koja se nalazi blizu Knjaza, i to je to područje prema našoj strategiji razvoja grada. Mi mislimo da tu treba da se formira industrijska zona i da se tako u stvari definiše, mada ona u praksi gotovo i da jeste, ali da se tako definiše i da mi kao opština čak i otkupimo ono zemljište, dobar deo zemljišta, ono što je privatno. Ali kako vidim, da to mi sa vama izgleda ne može, da vi to nećete i s vama mi to ne može uraditi. I sad mogu dam jedan predlog, evo tu sad i Milović. Ja sam na nekoj od ovih prethodnih skupština i rekao da smo mi, narodni poslanik dr. Zoran Zečević je član odbora za privredu, turizam, energetiku. Ja kao njegov savjetnik bio sam prisutan na toj jednoj sednici gdje smo mi tamo ispričali u stvari šta se ovdje dešava, da mi imamo izrađenu tu trafostanicu od pre 4 godine, da ona malo te ne zarasta u korova, a da nemamo napajanja. I da se ispostavilo kao da naprijed pravite bazen za kupanje u pustinji, a nemate vodu. I čekamo sad da padne kiša. Znači, ovdje je bila, a to zna i gospodin Švabić, mislim da je on u to vrijeme bio možda i direktor ove distribucije, generalni, pretpostavljam da je tako, i da je on ostao u to umešan. I da je on možda jedan od razloga zašto on i napustio vašu stranku, verovatno je to. Sukob oko nekoliko stvari, ja mislim jedan od tih je možda i taj. Da ste vi, znači, bila je definisana trasa za napajanje visoki napon i vi ste vremenom podlegli uticaju nekih lokalnih tumoćnika te ste tu trasu izmenili i onda je ona sad predviđena da ide preko ljudima, preko imanja, koji normalno to da neće dozvoliti. I šta smo mi radili?
imamo trafostanicu, a nemamo. Kao što smo, predsjedniče, vidim da nešto makože glavom, kao što smo mi kupili staro zdanje, simbol grada, pa ga nema. Pa se zapalilo. Isto je to. Apsolutno isto. Znači, jedan od preduslova je tamo, na ono područje, tamo stari put za banju, gdje je moglo da bude korektna industrijska zona, da sad, ja ne pričam o tome, mogu to da vam i donesem, taj elaborat koji mi imamo. Jedan od uslova, odnosno uslov svih uslova je napajanje električnom energijom. Mi to nemamo. I vi upravo nećete s nama da sarađujete. Možemo da sednemo i da pomognemo svi. Ljudi, mi imamo 4 poslanika. 4. Mali grad. Ovog jednog iz SPS-a nismo ga vidjeli, čak on je bio i odbor, nismo ga ovdje ni vidjeli. Dobro, on je dečko sportista, možda nije u toj priči. Neviđen ni da je na skupštini tamo prisutan. I sad umjesto bar ova 3 poslanika da sednu u jedan auto i da idu na sednicu, oni tamo ne mogu da se gledaju. Kad ovaj naš poslanik izađe nešto da ispriča što je tačno, što je izvesno i što je bitno za grad, Milojević, ono do duše često nije ni u sali ili ona izađe, i ona do duše ne izlaze za govornicu, ali sedi pored Nataše Jovanović. Gospodin Garulić, ja se vratim na temu, mislim, zaista. I ona, stvarno, i ona apaudira sve, mislim, sve radi suprotno za ono što treba. Apsolutno suprotno. Ljudi, mali je grad, mi se ovdje svi znamo. Hajde da probamo se bavimo nekim, pa nešto da uradimo. Ljudi, vi ste 10-12 godina ste na vlasti. Kad pogledate šta ostavljate iza sebe, ništa. Ali ja vam sad nudim pomoć. Miloviću, napravi si lošu ekipu. Ti si alfa i omega ovo sve. Ali si napravio takvu ekipu da ili ne sme, ili neće, ili ne znam šta se da dešava. Treba mi ja da molim predsjednik uopšte da nešto da uradim. Ne radi se, ljudi, uopšte se ne radi. Nek dobijete vi sve te glasu. Hajde sve da uradimo i dobijete vi sve glasu. Vladajte večito. Ja sam tebi, predsjedniče, obećao da ću, ako budeš uradio ono što smo se dogovorili, da će tvoja fotografija da stoji u kancelariji predsjednika opštine, bez obzira ko bude bio. Ovako će ti stoji u podromu, dolu u arhivi. Evo i Švabićeva je tamo, u hodniku. Evo on sad čovjek namravi da skine kad vide ko je sve tu. Ja ti to sad najobinije kažem. Hajde da uradimo, hajde ljudi da malo zakopamo, što kažu ovi Indijanci, ratne sekire. Nećemo to da radimo. Ali hajde nešto, pokažite neku dobru volju. Hajde ispoštujte nešto što se dogovara. Hajde nešto. Evo sad vam kažem, 5 puta sad, jel znate vi, komunicirate vi sa vlasnikom stubli, neko od vas. Jer zna neko da kaže zašto sad stoji ono sve, što je iskopano i zašto stoji. I posle mi izađe tetka Milica Vlajić, gospođa Milica Vlajić, i kaže, ne liči na Bahmut. Pa liči na Bahmut, rađenost. Pogledajte, pogledajte od Bukovika ovam. I tačno je to, bolnica izgleda korektno. A ne možemo samo, kad dođe turista, da ga šaljemo u bolnicu. Neće on tamo da ide. Vidite, vide sve raskopano, sve, pa da ne pričam na koloni šta ste radili. I niko neće da dođe, nećeš da dođeš ti, obećaš da dođeš da pogledam. Obećala Ranka Furtova da dođe da pogledam. Da vam kažem, ljudi, možemo da izmenimo i sad, ono. Parkirano su vozila po trotoaru, ono tamo oni bazeni stoje, zmije, pacovi i sve ostalo. Šta ste rekli? Zmije, pacovi i narkovi. Jeste. Šta je, pravimo Beograd na vodi? Ljudi, vi nećete ništa da uradite do kraja i kako treba. Bitno je vi da ste to lupili cenu i da je tu se bilo razne transakcije i ja izravo. Šta radi onaj narod? Pa ja ne znam. Ja pitam onaj narod, ljudi, ili vi verujete svojim očima ili verujete u priču Bojana Radovića ili Vučića ili neko? Ili verujete svojim očima? I ljudi, narod već počeo da veruje svojim očima. Moram da vam to priznam. To ćete vidjeti na onom vašem skupu, gdje je 80% prinudno došli. Vidjet ćete kad oni na pola skupa traže da izađu, a ovi ne daju. Gospodin Gavrilović, ja sam... Ali ja stvarno tačno. Pazite, evo, znači, pusti, znači, jednostavno, baš iz razloga da ne bi bilo... Nikola, došli smo u situaciju, gledaj, da izlazemo jedni za ovo, drugi za ono, ne možda budemo upravo jedni drugi. Verovatno je neka istina negde između. A najde neka neko da predlog kako da izađem iz toga.
Kako da izađem iz toga? Ti je uopšte nama cilj. A pazi, mi možda sarađujemo s vama. I želimo da sarađujemo. Evo, ja sam član te tri komisije gde sam ja insistirao da se ne plaća nijedno. I šta si mu radio? Ništa. Ja te prozivam, ti neće, ne smiješ izađeš da kažeš. Jednostavno, nećemo gradimo stadion, neću da sređujemo zdanje, nećemo. Ili nešto kriješ. Lepo sam te pitao, kriješ nešto ti... Ne možda mi odgovoriti. Zahvaljujem se, gospodine Gavriloviću. Što se zahvaljujuš, Nikola, i tako da smo... Jeste. Odavljujem. Jeste, evo. Da. 10 sekundi. Da. Zahvaljujem se. Nisam teo sad upozoran na prolazno vreme, ali pustio sam vas da kažete sve što ste imali, jako 80% nije bilo u skladu sa tačkom dnevnog reda. Da. Zahvaljujem se, gospodine Gavriloviću. Predsjednik opštine se javi, ima... Bila Šumadije, samo da vas obavestim da jeste stala malo duža investicija. Vlasnik, kako nas je obavestio, potpisao ugovor sa izvođačima i tražio je malo veći priključak za kranove i sve ono što je neophodno za mašine, znači 150 kW. Tako da se nadam da će EPS to obezbediti. Potrebne su zaista mnogo struje za izvođenje tih radova. A moram da kažem, pošto stalno se priča o projektima, kažem, polako krenuće, sve to potpisani su, već su neke nabavke puštene, a ono što je jako bitno, Nikola to dobro zna, zahvaljujući Ministarstvu prosvete, dobit ćemo i novi vrtić u vrednosti od 100 miliona dinara i tu smo potpisali ugovor, nismo pričali, ali sada smo malo oprezniji, čekamo da krene, da se postavi kamen temeljac, da krenu radovi, zbog svega ovoga što se dešava, da nešto ne dođe do nekih promena i da se ne desi ono kao što se desilo u prethodnom vremenu, da smo obećavali, na primer, gimnaziju koja će se raditi, a tek sad ponovo stižu sredstva. Ona je ušla pre nekoliko godina, pre 2-3 godine u odluku vlade, ali tek sad stižu nova sredstva zbog svega onoga što se dešavalo sa energentima i tako dalje. Tako da ćemo biti oprezni, kad postavimo kamen temeljac, kad krenu radovi, onda ćemo predstaviti sad svaki projekat. Zahvaljujem se, predsjednik opštine. Ali se još neko javlja? Ognjen Zečević, izvolite. Poštovani građani opštine Aranđelovac, upravo ste mogli da čujete celu suštinu ove vlasti. To je polako, radit ćemo, mi ima vremena i ko ima uho da čuje, da pročita između redova šta se ovde kaže, kaže se mi sada svemu pristupamo oprezno. A jasno mi je i zašto. Pristupate oprezno jer tu ima jako puno javašluka što neko malo pre reče. A i, boga mi, većih stvari. Poštovani građani, privatna kompanija Stublina iz Stojnika, iz Aranđelovca, je podnela zahtev za donošenje odluke o izradi plana detaljne regulacije Stublina 2, kako oni kažu. I sad, kad mi to prelistamo, mi ovde odmah vidimo suštinu kako ova opština funkcioniše i mi tome moramo hitno da stanemo na put. Dakle, 16. decembra, zapamtio sam vam taj datum pošto mi je to rođendan, 16. decembra je ta komisija za planove koju malo prepominje zamenik načelnika opštinske uprave dala pozitivno mišljenje. Danas je 23. maj, ako se ne varam. 26. u petak. Znači, 26. je u petak i mi, umesto da smo se do sad bavili bitnim stvarima, mi se bavimo sad prikupljanjem tih sigurnih putnika za Beograd, za Beograd. Dakle, gospodo, kada se radi ovako ozbiljnim kompanijama, kao što je Stublina, mi ne smemo takve privrednike da dovodimo u situaciju kako smo ih doveli sa investicijom i izgradnjom hotela Šumadija. Kaže gospodin malo pre njima, je samo tu treba jedan priključak 150 kilovata, mi to nismo mogli da im završimo do sad. Valjda će EPS, gospodo, vi ste EPS, pa pola ljudi ovde što sedi radi u EPS-u. Pa uđite u elektrodistribuciju od SNS kadrova, ne znam koju kancelariju više da uđete. Pa da li je moguće da niste mogli da im završite na jedan kran? To je izazov za lokalnu samoupravu. Da obezbedi priključak za jedan
kran. Mi bismo vam to završili, evo, tako gospodine Švabiću, vi biste sigurno to mogli da pomognete. Znači, mi smo doveli te ljude u jedan ozbiljan problem i vašim činjenjem ili ne činjenjem smo ih doveli u situaciju da ima jedan ozbiljan krivični postupak gde odgovorno lice te kompanije možda bude i tekako odgovorno. To sve vašim obećanjima. E, dakle, mi smatramo da ovako bitne odluke, i ovo je odluka, što reče malo predna gospođa, pravi se pogon, ne, pravi se magacinski prostor, a ovde, što smo rekli u viziji i cilju izrade plana, nema misije, gospodine Vrloću, nema misije, ali to shvatit ćemo kao malu grešku. Dakle, osnovni ciljevi izrade plana su upravo što jeste jedan deo, sastavni deo političkog programa Srpske stranke Zavetnice, a to je proširenje proizvodnih kapaciteta kompanije, to jest preduzeće Stublena d.o.o. Stojnika, što mi u svakom smislu podržavamo, ali smatramo da je nedopustivo da ovakvi dokumenti čekaju na usvajanje i po godinu dana. Ja znam da se vama ne žuri, ali mi isto tako znamo da vi već evo 11, 12 godina traje vaš režim, dakle Nikole Obradovića, Marije Elez, Bojana Radovića, taj režim traje već punih 11-12 godina i kad se okrenemo iza vas, da nije ovakvih privatnih kompanija, ja ne znam gde bi ljudi uopšte u Aranđelovcu i radili. E, to je jedan veliki problem i zbog toga vi morate da odete i da dopustite da struka, a ne politika, radi ovakve stvari, da ćemo onda doći u situaciju da se ovakvi planovi odluke donose isključivo u skladu sa strukom, a nikako u skladu sa možda nekim ličnim interesima i sa opstrukcijom. Zahvaljujem. Zahvaljujem se odborniku Zečeviću. Odbornik Nemanja Zečević. Poštovani Aranđelovčani, kolegi odbornici, opet jedna vrlo bitna tačka za grad Aranđelovac, za privredu grada Aranđelovca, ali pre nego što krenem da vam objašnjavam firmi Stublini, da kažem samo da sam gledao jednu emisiju na televiziji i vidim poznato mi nešto kad osmatračnica u Aranđelovcu, kad na osmatračnici popeo se, ja sam mislio da ne može da se popenje zbog kilaže, popeo se predsednik opštine, naš domaćin, Bojan Radović, sa voditeljem i objašnjava kako je on zaslužan za privredu Aranđelovca, da nema njega. Ja ne znam da li bi porodica Milojević, ne Milojević Mikice, nego Radovana, porodica Čolović, porodica Petković, ostale porodice koje su stvorile nešto u ovom gradu, da li bi mogle da nema živog Bojana Radovića. Jer Bojan Radović je takav graditelj da je za 10-12 godina napravio što nije niko u ovom gradu. Gospodin malo pre rekao, moj prethodnik, da mu treba staviti sliku, ne, njemu treba napraviti bistu i to ono žućino parkiću što ga obećava već 10 godina i ostale. To je naš domaćin. I gospodo privrednici, nemojte više podržavati, nemojte nasedati, gospode privrednici, što sam rekao, direktori firmi, javnih preduzeća i privatnih. Nemojte nasedati na ovu igranku što se priprema za 26. maj. Okreću nas jedne na druge i da idete na te mitinge gde možda izgubite glave. Nemoj to da radite, ljudi. Nemoj da to radite, dozvoljavate sebi. Gospodine Nikola Obradović, koji primate dve plate u opštini Aranđelovac, živite na foru 10 godina, nemojte me ometati, pričam istinu. Pričam o firmi Stublina, koja je jedan pokretač veliki, koja je za primer grada Aranđelovca, što je moj prethodnik iz Srpske stranke Zavetnici, gospodin Dušan Gavrilović, rekao da je svako selo ima jednu Stublinu, gde bi nam kraj bio. A to nije uopšte neizvodljivo. Uopšte neizvodljivo. Nama su sela zamrla, vladajući vas, i vi nas opominjete još što pričamo istinu, gospodinu Obradoviću. Pa vi ste, bre, svi zlo, bre, za ovaj grad, bre, što radite, bre. Zlo ste jedno veliko. Tako da Srpska stranka Zavetnici će podržati plan i podržati, još jedan put kažem, svakog privrednika, pogotovo firmu Stublinu, koja je mogla da ode i u Crnu Goru i u Egipa da pravi hotel, a ona ga pravi u svom gradu. A i vi to ne možete obezbediti da počnu radovi. Pa šta ste vi?
Ljudi, znači, ovo je stvarno smešno šta se dešava i žalostno. Da nije da smešno, bilo bi žalostno šta se dešava u gradu Aranđelovcu. Da vi jednostavno ne možete obezbediti uslove. Ja bih pozdravio naše pride, pogotovo gospodina Milovića iz Tubline, i podržavamo sve, samo ne podržavamo njegov pravni tim koji ima, je očigledno njegov pravni tim na čelu s Anđelom Stanišić, znači dovodi do svega ovoga koja je u dilu sa opštinom, da bi on, da on ne može da počne radove. Tako da treba da promeni ona svoj pravni tim i dobit će sve. A kad se promeni vlast, vrlo brzo, jer se narod desi ovde, znači desit će se narod i u Aranđelovcu, desit će se u Beogradu, hvala Bogu, desit će se i ovde. Znači, pamet u glavu, idemo napred. Hvala. Zahvaljujem se, predsednik opštine se javi, izvolite. Poštovani odbornici, dame i gospodo, predsedavajući, zarad istine 27 saglasnosti obezbeđeno da bi došlo do realizacije rekonstrukcije i dogradnje hotela Šumadije. Oni priključak traže sada za mašine kada su potpisali ugovore sa izvođačima, inače oni su dobili već više od godinu, godinu i po dana koliko već građevinsku dozvolu. Ali je to zaista, zaista zahtevan projekat i njima je trebalo vremena da dođu do ovog trenutka, da izaberu odgovarajuće izvođače, pošto je u pitanju zaista, zaista velika investicija. I ono što moram da naglasim, da je Radovan Milović iz Tubline prošao kroz jednu veliku satanizaciju, kao i mi iz lokalne samouprave, dok smo se borili da nađemo investitora, i svi se toga sećate, i pričali su kako mi kupujemo zdanje i Šumadiju, privatni smo investitori i tako dalje, gospodin Milović i ja, i da vas sada ne, Milović poslanik, Mikica Milović, da vas sada ne podsjećam šta su sve pričali, nisu ovde prisutni, ali kažem, jedan deo opozicije, jedan možda jeste prisutan, svi znamo koliko je bilo opstrukcija, koliko je bila problema i sada mislim da nije fair ispočitavati nama da nismo zaslužni što smo došli do ove situacije. Znamo svi koliko dugo su propadali izdanje Šumadije i sada najzad, kako sam obavešten, kreće rekonstrukcija Šumadije. Više puta sam kontaktirao i pitao dokle se došlo. Rekli su da su potpisani ugovori sa izvođačima, da su ne tako davno, pre nekoliko dana, podneli zahtev za tu struju koja im treba i ja se nadam da će to uspešno da se realizuje. Kao što će se realizovati uspešno i rekonstrukcija specijalne bolnice za koju smo došli, dobili nekoliko miliona evra, koje takođe sa ovim planom detaljne regulacije koji se odnosi na ceo park omogućena. Zahvaljujem se, predsedniče. Gospodin Jaredić, izvolite. Poštovano predsedništvo, uvažene kolege odbornici, sve ove tačke dnevnog reda koje su bile do sada su manje više tehnička stvar. Utemeljenje svoje nalaze u promeni i izmeni zakona, usklađivanju, tako dalje, tako da nisam video potrebu da se neke velike priče pričaju i da se za govornicom izlazi. Ali moram da reagujem sad posebno nakon reči predsednika opštine o njihovom radu i koliko su uspeli da doprinesu razvoju, jeli, konkretno je pominjao hotele, i razvoju turizmu u Aranđelovcu. Pa za priključak struje 150 kW, meni lično ga je trebalo, kad sam za svoju firmu ga nabavljao, jedno 3 meseca, 4 sigurno, dok nisam dobio, ali sam završio. U totalno nepoznatoj sredini gde nisam nikoga poznavao, znači u Pančevu, taj posao sam radio za, očekivao sam za kraće vreme, ali toliko bi trebalo. Danas imamo problem, kažemo, sa tim. A da li smo imali problem sa građevinskom dozvolom? Nema godinu i po dana, predsedniče. Znamo kada je stiglo pozitivno mišljenje iz ministarstva toku prošle godine za građevinsku dozvolu. A zašto se čekala i ta građevinska dozvola i zašto je poskupeo materijal, kao što pomenuše prethodnici? Pa građevinsku dozvolu vi ste aplauzom pozdravili prekidanje donošenja plana detaljne regulacije za taj deo parka, da biste ga isti u istom obliku usvojili posle godinu i po dana. Aplauzom ste izgubili godinu i po dana najmanje vremena. Svi vi, odbornici Srpske napredne stranke i SPS-a,
aplaudirali ste. Meni nije jasno, kao običan građanin, ne predstavniku opozicije stranke, kao čoveka koji razmišlja, ako je nešto dobro i neko ti kaže pametnu stvar, zašto to ne poslušati? Kakvi smo to ljudi? Ja od komšije kad čujem ili na ulici, na pijaci, nema veze, neko mi nešto kaže, pa ja budem bolji, ja budem pametniji, naučim nešto. Pa direktno sam se obraćao i gledao sam u lice, u oči predsjednika opštine, u bioskopu smo tada zasedali kada se usvajao plan detaljne regulacije koji sad treba da menjamo i ne znam dokle smo sa tim stigli. Ja sam tražio da se ubaci samo u tekstualnom opisu zašto sprečavate da staro zdanje jednog dana bude i ugostiteljski objekat, hotelski. Jer nije navedeno. Kada su propale zamišljene sanjanje ili kakve veće investicije, kada se staro zdanje urušilo, predsjedniče, ja sam član zajedno sa vama i ove komisije za staro zdanje, ne znam dok je stiglo, da li smo uspjeli posle godinu dana jače od požara da pokrijemo OSB pločom sa tep papirom, da pokrijemo krov zdanja. Evo, dajte nam taj odgovor. Preko godinu dana. Ja molim, evo, to tu elementarne stvari odgovorite. Zašto se kasnilo sa građevinskom dozvolom? A da ne govorimo ponovo da se vraćamo nazad o privatizaciji, kako je propala i ko snosi odgovornost. Za 11 godina, 13, koliko već, 12, u Aranđelovcu, 12. godina na vlasti. Vi ste uspeli da uništite taj projekat. I da od njega da sad napravimo problem za opštinu, sa starim zdanjem. A vi ste upozoravani bili, ne zbog toga što ću, da ste vi mene tad poslušali, mislite da biste dobili manje glasova. Ja sam pričao normalno, kao neko ko ima nekog iskustva u životu, bavio se određenim poslovima, kažu mu ljudi, dosta na terenu, to će biti dalje u dnevnom redu. Nije mi jasno da lično, svi mi, pojedinačno, snosimo određenu vrstu odgovornosti ovde za posao koji radi. I kad podignemo ruku da nešto glasamo, dajte ljudi da vodimo računa o tome kako, zbog nas samih, nezavisno, nije, niko nije, ne može preče meni biti demokratska stranka nego ja. Ili vama, valjda, Srpska napredna, ili SPS, ili koja god stranka. Glasamo za mislim, to je banalan primer, ali primer dobar, ilustrativan. Glasamo za komisiju za rodnu ravnopravnost, da je 7 žena, nije jedan muškarac, rodnu ravnopravnost. I vi se smeškate i svesni ste da je to, ne treba tako da se radi, a vi glasate, zbog čega? Jel vas bije neko ako ne glasate? Ne razumem. Šta će da vam uzmu? Nije to slučaj samo sa vama i druge vladajuće većine kad su bile, slično su se ponašali. Ali ne možemo toliko elementarno da budemo odgovorni prema samim sebi, a zatim prema građanima koji su nas izabrali, a na kraju i što da ne prema političkoj stranci? U redu je sprovoditi stranačku politiku. Hajte ljudi, ako je nešto vam se kaže, dajte da poslušamo. I molim vas, nemojte ovakve stvari da pričate, evo ja sad pričam o stubljenoj samo stvar, inače je ovo totalno van dnevnog reda. Ali žao mi je, jednostavno sam isprovociran. Hvala vam. Zahvaljujem se. Zahvaljujem se na konstataciji odborniče Jaretića. Jednostavno, zarad te tolerancije, znači, izvolite, gospodin Švabić. Poštovani kolege odbornici, poštovani sugrađani, pre nego što se osvrnem na ove tačke dnevnog reda, samo par stvari. U skladu sa članom 145 poslovnika stav 2 se jasno kaže da odbornik ima pravo da bude obaveštavan u svim pitanjima čijemu poznavanje je potrebno radi vršenja funkcije odbornika. Prema tome, da raščistimo dilemu, iako je nešto striktno na dnevnom redu tema, sigurno da odbornik ima pravo da se informiše i o drugim pitanjima koji su neposredno posebno vezani za rad i bitisanje lokalne samouprave, a mi kao najviši organ vlasti ovde Skupština imamo obavezu da budemo obavešteni o svim pitanjima i da građanima prenesemo šta mi to radimo. I još jedna stvar, ono što želim da napomenem, i sada po ko zna koji put, da smo svi mi odbornici Skupštine opštine, bez obzira iz koje političke opcije dolazimo, i imamo obavezu prema ovim građanima da radimo u njihovu korist. Naravno, kada se osvrnemo na ono što je urađeno i kada se kritički
osvrnemo na neke stvari koje nisu blagovremene urađeno, to ne znači da smo mi koji drugačije mislimo antiprotivni na sve, nego obratno. Osnovna je želja da se mnoge stvari urade što pre, a ne da se ovoliko odugovlači. Opravdanja mogu da se nađu uvek. Ali ako pođemo od osnovne pretpostavke da je opština servis građana i privrede, nikakva institucija vlasti u kome će se bilo koja politička organizacija nadmetati u tretiranju vlasti, nego obaveza naša prema građanima da budemo servis i privrede i građana. Prema tome i ove izmene i dopune PGR-a, PDR-a, koje se odnose na svu privredu, jasno svi podržavamo. Jer nam je od interesa razvoj privrede, koja je i nosioc, osnovni nosioc razvoja, što kaže svake lokalne samouprave. Prema tome, svi smo mi zato ovde da se reše ova pitanja, ali da se to brzo rešava kako bi privrednici mogli što pre da rade. Naše je da ispoštujemo odluke koje donosimo do kraja, da ne tražimo razloge odugovlačenja. Samo par primjera. 2015. godine doneli, odnosno onaj saziv Skupštine je doneo odluku o formiranju Saveta privrednika. Ta odluka nije sprovedena. Pa sigurno da privrednici mora da se okupe kroz određenu instituciju, da učestvuju u svim planovima ove lokalne zajednici, jer to onda čini jednu simbiozu, čini jednu sintezu i to je prava stvar. Šta je još značajno? Zašto se odugovlačilo toliko sa ovom dozvolom za Šumadiju? Znamo kakva je situacija bila sa zdanjem. Opet se vraćamo na početak, razumeš me ko je kriv. Nijednog trenutka aktuelna vlast nije izašla i kritički se osvrnula, kaže, slušaj ljudi, tu smo pogrešili, ovde moramo da uradimo što brže, da ispravimo to i tako dalje. Prema tome suština naše priče, mi smo ovde, Skupština je najviši organ vlasti. Mi hoćemo da apelujemo i obaveze izvršne vlasti da ovde položi račune šta se radi i kraj priče. Nema tu više i predsjedniče, tebe molim, razumeš me, izabran si ovde, što kaže, u ime svih odbornika, da ne moliš izvršnu vlast da nešto uradi, nego da se dobije zadatke da ono što nisu uradili i tako dalje, snose određene konsekvencije i tako dalje. A sigurno da je najveća odgovornost na onima koji imaju većinsku vlast. Vlast je uvek najviše odgovorna. Ona ima pravo da, što kaže, izabere i izabira ono što misli da treba da izvrši. Ali ako neko ne radi dobro, to mora jasno i nedvosmisleno da se kaže. 2018. godine, molim vas, 2018. godine u maju mesecu, sada je tačno 5 godina, je završena trafostanica 110 na 20 kW u industrijskoj zoni. Još za 5 godina nije urađen dalekovod u dužini od 1800 metara kojima treba da se napoji postojeća trafostanica kako bi mogla biti stavljena u pogon, odnosno kako bi privrednici mogli da koriste nove megavate, novu snagu i tako dalje. Ja sada ne znam trenutno kakva je situacija što se tiče Knjaza, da li mu je potrebna dodatna snaga i da li toga ima i tako dalje, ali ovo nije završeno. 5 godina, zašto? Zato što je u neko sa vlasti pod nečim pritiskom, ne znamo čiji, ali verovatno znamo, bilo je rasprave ovde, promenio PGR, plan detaljne regulacije za trasu koja je bila ustanovljena i odgovor koji smo dobili je toliko smešan da bi se zaštitio taj isti Knjaz koji se sada pojavljuje sa ovim zahtevima i tako dalje. Dosta je takvih priča, dosta je obmanjivanja. Ovde je u pitanju nerad ili stajanje iza nekih interesa koji nisu interes svih građana i ove opštine i privrednika. To je istina. To je bilo i sa privatizacijom i Bukovičke banje, znamo šta je se odigravalo i tako dalje, da ne vraćamo film. To je bilo i sa kupovinom zdanja, to je sada godinu dana ne može da se pokrije, pa mora da kažemo su to problemi. To je prava istina, sve drugo su obmane. Hvala. Zahvaljujem se, gospodine Šlaviću. Da li će još neko javio za reč?
Ne, s obzirom nemamo prijavljenih diskutanata, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje odluku o izradi plana detaljne regulacije Stublina 2. Ko je za? Protiv? Nema. Uzdržanih? 7 uzdržanih. Konstatujem da smo usvojili odluku o izradi plana detaljne regulacije Stublina 2 sa 26 glasova za i uzdržanih 7. Prelazimo na 5. tačku dnevnog reda. To je donošenje odluke o izmenama i dopunama odluke opštinskoj upravi opštine Aranđelovac. Predlagač ove odluke je opštinsko veće. Odbor za propise razmatrao ovu tačku i nije imao primedbi, predloga i sugestija. Izvestilac po ovoj tački dnevnog reda je Danilo Tanasko, zamenik načelnika opštinske uprave. Ja bih zamolio zamenika načelnika da nas se upozna sa predlogom odluke. Izvolite. Hvala, predsjedniče. Dame i gospodo odbornici, pred vama je odluka o izmenama i dopunama odluke opštinske uprave opštine Aranđelovac. Naravno. Pravni osnov za donošenje ove odluke sadržan je u članu 59 Zakona o lokalnoj samoupravi, članu 69 Statuta opštine Aranđelovac, kojima je propisano da odluku o opštinskoj upravi donosi Skupština opštine na predlog opštinskog veća. Znači, sam cilj donošenja ove odluke, kao što vidite u materijalu, jeste da se u organizaciju opštinske uprave uvede novo odeljenje, to je odeljenje komunalne milicije. Samim tim, tako su izvršene te prve izmene u članu 17, kojim se propisuju koje su to zapravo osnovne organizacijone jedinice u okviru opštinske uprave i jedna, znači, posebna organizacijona jedinica. Znači, sada je dodata samo, kao što vidite, jedna alineja kao novo odeljenje, a to je odeljenje komunalne milicije koje se, znači, utvrđuje ovom odlukom, što prethodno, znači, odlukom i prethodnim članom 17 nije bilo predviđeno. Takođe, dodat je nov član, to je dopuna, član 24b, koji se odnosi na organizaciju i na nadležnosti, znači, samog tog, znači, novog odeljenja. Takođe, izmene su izvršene u oblasti, odnosno članu koji se tiče rukovođenja odeljenjima, zato što ovde zakon o komunalnoj miliciji koji reguliše, znači, komunalnu miliciju, predviđa da odeljenjem komunalne milicije rukovodi načelnik odeljenja, dok u skladu sa zakonom o zaposlenima u autonomnim pokrajinama jedinicama lokalne samouprave ostalim odeljenjima rukovode rukovodioci. Znači, samo je to, da kažem, ta razlika. Takođe, u obavezi smo, naravno, kada donesemo ovu odluku, da uskladimo pravilnik o organizaciji i sistematizaciji radnih mesta u opštinskoj upravi u roku 60 dana od dana, znači, donošenja ove odluke. Takođe, predviđa se i donošenje posebne odluke koju će takođe doneti Skupština, a koja se tiče pitanja koja se odnose na obrazovanje, na uređenje, na organizaciju komunalne milicije, saradnju sa drugim organima, njihova obeležja i sve što, znači, ide uz komunalnu miliciju, i to je, naravno, sve u skladu sa zakonom o komunalnoj miliciji. To bi bilo, mislim, ukratko ovoj koliziji. Zahvaljujem se zameniku načelnika. Za reč se javio Slobodan Jaredić, pa zatim gospodin Švabić, pa Jelena Mitković. Znači, Švabić, pa Jelena Mitković. Poštovano predsedništvo, poštovane kolege, odbornici. Odluka o izmenama i dopunama odluke o opštinskoj upravi. Tako da će se ja držati ovog dela što se tiče opštinske uprave, a o komunalnoj miliciji ćemo više pričati u tačkama koje se tiču formiranja komunalne milicije. Nego da pitamo prvo o ovoj našoj opštinskoj upravi i načelniku opštinske uprave i kako radi naša opštinska uprava. Kako se donose odluke kojim će se poslovima baviti? Naprimer, kada sam bezuspešno desetina puta tražio, postavljao kao odborničko pitanje i tražio od opštinske uprave kopiju putnog naloga da vidimo ko je potpisao putni nalog da sin partnerke Milosava Milojevića u kasnim noćnim satima posle ponoći pod dejstvom alkohola prolaskom kroz crveno svetlo izazove saobraćajnu nezgodu, hvala Bogu, bez žrtve. To je učinjeno službenim vozilom u vlasništvu opštine kojim raspolaže opštinska uprava Aranđelovac.
I ja sam vas lepo pitao, načelniče, recite nam ko je zloupotrebio položaj. Recite nam ko je to uradio. Možda je smešno kolegama, ali ne bi trebalo da bude. Naravno, do dana današnjeg mi nismo dobili taj odgovor zvanično, dobili su ga kolege koje su se obratile za po zakonu o dostupnosti javnih informacija, pa je dobio upravo od kolege Danila, ja mislim da je on potpisao to. Ali opštinska uprava se po tom pitanju još nije oglasila zvanično. Tako da mogu da pitam čijem interesu opštinska uprava radi, na koji način donosi odluke i da li takvom jednom telu koje vodi tako čovek sa tajim nivom odgovornosti kako je vam pokazao, dati još da on postavlja, mislim formalno naravno, načelnika komunalne policije i da on njemu bude hijerarhijski nadređen. Njima ne bi trebalo dati, kako naš narod kaže, nacrtane ovce da čuvaju. Oni elementarnu stvar ne umeju da iskopiraju kopiju putnog naloga, da dostave ovde u materijalu, to je sekund posle. I kako je uopšte ta opštinska uprava i zašto bilo kakav glas za to što se zove kod nas opštinska uprava ne treba nikada dati? Pa malo pre kolega pominjao Švabić da je bilo ideje da se formira savet za privredu. E sad, zamislite, formira se savet za privredu. I dođu izvršni direktori Knjaz Miloša, znači ljudi koji se operativno bave poslom, ne pričamo o vlasnicima, dođe direktor Peštana, direktor Stublina, direktor Fortune, direktor Bekamenta, i oni dođu lepo, svi ti direktori, da razgovaraju sa gospodinom Milinićem. Shvatate li šta ste? Pa normalno, pa i ja da sam vaše mesto ne bi napravio nikad takav savjet. O čemu oni imaju da razgovaraju? O čemu razgovaraju? Vi ste ih izabrali, gospodo, vi sad gledate, ne znam da se ljutite ili ne ljutite, ali vi ste podigli ruku da on bude, to nije loš dečko. On možda može pričati o rukometu ili ne znam, o kiflama, nije bitno. Ali na koji način, koji su vam kriterijumi da birate ljude? I sutra ko će vam bude načelnik komunalne policije? Vlada Vuković. Milicije, da. Vlada Vuković. Eto, tamo. Ali po miliciji ćemo u sledećoj tački, nemam reda. Hvala. Zahvaljujem se, samo bih molio da se držimo od teme dnevnog reda. Izvolite, ko se još javlja? Znači, nisam vas opominjao, baš, kažem opet, znači, jednostavno svaku... Izvolite. Ne, nije fin, ne. Samo pokazujemo, znači, svako neko... Pa, znam da vam ne govorim. Ne da. Izvolite, Jelena Mitković. Javio se je Blagoje, čini mi se. Ko se javio? Blagoje Grković, ne? Čini se se javio. A Milan, aha. Poštovano predsedništvo, poštovani građani, kolege odbornici i uvaženi mediji. Zamolila bih opet predsednika Skupštine da me ne opominje i da me pusti da završim svoje izlaganje, pa ako zaslužujem opomenu, neka me opomene, neka me kazni na kraju izlaganja. Ako se slažete, bit ću u temi i govorit ću o onome šta u poslednjih mesec dana radi opštinska uprava, koja sada treba da proširi jedno odeljenje, jel te? Nije dosta ovde 8 odeljenja, pa nam sad samo fali i odeljenje komunalne milicije. O ovlašćenju komunalne milicije, koja su skandalozna, to govorit ću u sledećoj tačci. A sada ću se osvrnuti na delovanje svih pripadnika lokalne samouprave u poslednjih mesec dana. Srpska napredna stranka nije obezbedila deci besplatne udžbenike, Srpska napredna stranka nije obezbedila gradski bazen, Srpska napredna stranka nije obezbedila za svu decu novogodišnje paketiće, ali zato sada hoće da mitinguju. O kakvoj podršci narodu vi pričate? Onom koju ucenjujete... Ja ću vama sad izveći opomenu. Da će izgubiti posao ukoliko ne odu na taj miting. Spremni ste da im uzmete koru hleba iz usta, pričate o nekoj ljubavi prema ovom narodu.
plaćate dnevnice, naručujete sendviče, jabuke, da napomenem Zlatni Delišes, pošto to naglašavate na sastancima sa penzionerima. Plaćate dežurne medicinske radnike, dok vi, dragi građani, mesecima čekate na svoj pregled. U svakom autobusu po jedan doktor i medicinska sestra. I nemojte da kažete da to nije tačno, jer mogu da vam dokažem da jeste. Gospođo Miljković, vratite se na temu dnevnog reda. Da je to miting u neko drugo vreme i da građani svojevoljno žele da bude na to, da budu na tom mitingu, pa i da se razume održavanje mitinga, ali ovo prevazilazi sve granice zdravog razuma. Apelujemo na vas da se urazumite. Ja sam je opomenuo. Znači, sve ovo radite građanima, njihovim novcem, dok se deca, gospodo draga, leče SMS porukama. Ali izgleda da je vama demonstracija sile važnija od dece. U vreme kada se dogodila najveća tragedija našeg društva, u vreme kada su deca stradala, u vreme kada roditelji te dece preživljavaju najveću bol, 3 nedelje nije prošlo od stravične nesreće. Još se sveće upaljene toj nastradaloj deci nisu ugasile, a vi, Srpska napredna stranka, pozivate građane na poklonjenje i podršku Aleksandru Vučiću. Znači, da zaista zloupotrebljavate... Poštovani građani, za njih je vlast očigledno važnija od života. Poštovani građani, ne gubite nadu da će ovom ludilu Srpske napredne stranke uskoro doći kraj. Naravno, i Socijalističke partije Srbije. Ma to da ćemo se uskoro oporaviti kao društvo, znači, koje je preživelo mnoge poteškoće, pretrpećemo i Srpsku naprednu stranku, vratit ćemo dostojanstvo, ali oni neće moći sebe u ogledalo da pogledaju. A gospodine predsjedniče, ako želite sa mnom da diskutujete, možemo da diskutujemo o vašim platama, na osnovu čega ih primate. U ostalom, o drugim temama ja sa vama nemam o čemu da pričam, dok iznosite lažne izjave iz ove skupštine. Zahvaljujem se, zahvaljujem se. Nemojte da obacujete snosu. I na kraju izrazila bih saučešće duboko svim porodicama nastradale dece. Ne daj Bože da nam se ikad više ponovi. Hvala. Gospodo odbornici i pozicije i opozicije, građani mogu da vide tok sednice koji je zaista iz svih ovih razloga koje je malo pre i gospođa Miljković iznela zbog bola i tuge koji su mnogi preživjeli, da kažem od ovih, nemojte da, ja vam opet kažem. Građani opet to čuju, ja vas neću. Kažete penzionerima 3.500, oni kažu da nećemo da idemo hladno, kažu da dobite jabuku, da vam deliše, da vam razredilo. Moći da vam kažem gde? Gospodo, ne, znate šta, molim, ne, pa to je samo pokazuje svako, znači, gospodo odbornici, nemojmo da zloupotrebljavamo bol i tugu ljudi koji su imali. Ja kao predsjednik Skupštine imam. Nemojte da dobacujete s mesta. Zaista, znači, uopšte smo krenuli u jednu raspravu koja je trebala da bude u skladu, znači, sa temom dnevnog reda i kako bi se prevazišli problemi koji su bili. Nikako da ih stvaramo nove. Ja zaista kao predsjednik Skupštine to ne želim. Biće prilike, znači, kad možemo pričamo, znači, ali zaista, posle svega ovoga, na ovakav način da razgovaramo i zloupotrebljavamo jednu tragediju celog naroda, zaista nije ni mesto, ni vreme. Zahvaljujem se. Ko se javila se... Ne može, šta po poslovniku? Izvolite. Poslovnik 104, opet stav 2, malo pa sam ga čitala. Poštovani predsjedniče Skupštine, nemojte da izvrćete ovde moje reči. Odlično ste čuli šta sam rekla ili niste čuli, pošto ste sa mnom uporedo izgovarali neke rečenice. Niko ovde ništa ne zloupotrebljava. Ovde se radi o tome kako se vi ponašate u poslednje 3 nedelje i ko ovde zloupotrebljava sem vas ono što se dogodilo. Nemojte meni da ubacujete reči u usta, jer ja odlično znam šta pričam i za svaku reč ovde odgovaram.
I zahvalila bi se odbornici Milanki Vlajić, iskreno, zaista malo pre je rekla da je htela da mi čestita rođenje ćerke i zaista ju se to od srca zahvaljujem što je htela, ali je naravno bila sprečena. Zahvaljujem se. Izvolite. Pa ne, ali ste vi javili povreda poslovnika ili... Ne, pa onda mi on izvinjen. Za reč je. Evo, ja ću se nadovezati na koleginicu Miljković, je li tako? A odnosi se također na rad organa opštinske uprave. Konkretno o tome da su u ovim danima kada Srbija treba da bude u crnini posle ovog poraza koji nam se dogodio, opštinski funkcioneri, odnosno evo, zamenica predsednika Skupštine i zamenica predsednika opštine slave i proslavljaju u našem sistemu, odnosno u školama koje treba da budu izraz saosećanja ove boli i empatije o kojoj svih ovih dana govorite, a sasvim sam sigurna da jedino što znate je da izgovorite, a ne da primenite i da stvarno saosećate sa ovom boli. Znači, uz muziku, uz proslavu, uz sve to kao da se ništa nije dogodilo i udaljeno, jer je udaljeno samo 80 km od Aranđelovca, ono što je trebalo vi da uradite ako već rukovodstvo škole ne zna za osnovni red i za osnovnu kulturu i da se to ne radi u ovim trenucima, vi koji to plaćate, znači trebali ste da kažete ne, nemojte to sada da radite, ne da budete saučesnici u ovome i sličnim događajima, ili je samo, pošto su dani žalosti bili završeni, vama bilo bitno da se tu prošeta trajna šminka i džinđuve. Hvala. Milan Švabić, izvolite. Poštovani odbornici i sugrađani, uvažavam primedbe da se treba držati dnevnog reda, ali imajući u vidu prethodnih nekoliko govornika koji su govorili i napomenuli ovu tragediju, ovu najveću nesreću koja se desila u ovoj zemlji, opet se koristi za političke podele. I podele, podele, podele. Nisam verovao, polazeći u politiku ponovo 2012. godine, da ću da doživim miris 90. godina. Ponovo 90. godine. Mitinzi i kontramitinzi. Bravo Srbijo. Bravo srpska politiko. Najtragičniji deo ovog naroda je politika. Zašto? Zato što nema države. Zato što su uništene institucije, zato što su partije na vlasti te koji su alfa i omega države. Prevara, najveća prevara. Sramota za ovu zemlju. Ono što sam doživio 9., 10. i 11. marta 1991. godine ponovo me poseća petak 26. Šta radimo? Koga pozivamo? Ja vas brata na brata, sestra na sestru. Gospodine Švabić, zaista... Htio sam pravi. Samo da ti kažem, da ne prekidaš, imam pravo na 10 minuta. Ne prekidaj. Htio sam samo da apelujem, molim te ko Boga. Zato što sam postaknut, imam pravo, ja kao najstariji, jedan od najstarijih odbornika ovde, sam to preživeo. Bojim se da se to ne desi ponovo u petak. 9. marta, subota. Znamo šta je bilo po Beogradu. Sreća, dakle, sreća u nesreći, dvoje poginuli. Tragedija je mogla da bude mnogo veća i bila je na vidiku. Šta sam uradio 10. Kao predsednik opštine, kao izvršna vlast sam pozvao sve stranačke predsednike opštinskih odbora na sastanak u opštini i nisam dozvolio da izađemo iz zgrade opštine dok ne donesemo zajedničko saopštenje, da smirimo situaciju, da spustimo tenzije i da narodu se obratimo sa jedinstvenim stavom. To je prava politika. Ovo je sve prevara. To je prava politika. Sjeli smo svi zajedno, potpisali zajedničko saopštenje i u Aranđelcu nije falila dlaka s glave i nije bilo razbijeno staklo. 11. ponovo sednica Skupštine.
ponovo onaj većinski deo, nažalost, kome sam ja pripadao SPS, aplauzi za sve ostalo i tako dalje, narod je počeo da se iskuplja i cele Srbije su počeli da dolaze, a ne organizovani autobusi, nego narod koji se sam podigo, razumeš me? Obračun je bio na pomolu. Šta smo uradili? Zamolili smo pokojnog Batu Živojinovića da izađe i pozove u ime većinske partije, izađe i pozove narod na razum. Samo razum možda nas spase, ništa drugo. Braćo i sestre, moji Srbi. Ponovo se povećava masa. Mi sedimo u skupštini, ne znamo šta se dešava na ulicama Beograda. I naravno, šta je sledilo? Sledila je molba. Tražili smo da dođe patrijarh, blagopočivši patrijarh Pavle. I jedan je Pavle i nema više Pavla. Danas nemamo Pavla. Koji je izašao kod Terazijske česme i pozvao narod na sabornost, da se okane svih gluposti i budalaština. A mi ponovo tragediju i najveću nesreću ovog naroda koristimo za političke podele. Dosta je više toga. Toliko o tome. Apelujem na opštinski odbor da ne izlazi sa saopštenjima, da povuče saopštenje o odlasku na miting, nego da uputi centrali pismo i da kaže da se odloži ovo u interesu ovog naroda. Ja vas molim, znači, ne, nikakve pozicije ni opozicije. Teme dnevnog reda, znači, teme dnevnog reda je komunalna policija. Reagovao sam ovo, po članu 146 ima pravo da budem informisan i oko svega ovoga vrlo je značajno ovo za sve nas. Nije samo za o pitanju ovo što nam je na dnevnom redu. Naravno, uvek ću da podržim ono što je dobro u ovoj situaciji. Imaćemo, govorimo o tačci dnevnog reda, imaćemo prilike i drugačijih razmišljanja. Ali ono što je stav, moj stav iz Zdrave Srbije jeste da, jer sam bio jedan od zagovornika da se formira komunalna policija u onom smislu kako treba da radi. I ono što je u našem zajedničkom interesu, a to je da se uvedemo u red. Svuda i red postoji kod stoke. Mora da znamo jednom taj red. Zato sam bio zagovornik i pre par godina da se oformi komunalna policija. Naravno, na dnevnom redu je odluka o izmenama i dopunama odluke o opštinskoj upravi, gde je pored ovih 8 odeljenja planirano odeljenje komunalne policije. Član 17 kaže, osnovne organizacione jedinice su odeljenje za imovinsko-pravne odnose, urbanizam, građevinarstvo, stambeno-komunalne poslove, odeljenje za privredu, društvene delatnosti, odeljenje za opštu upravu i zajedničke poslove, odeljenje za financije i računovodstvo, odeljenje za inspekcijske poslove, odeljenje za poreske poslove, odeljenje za investicije i javne nabavke, odeljenje za skupštinske poslove i novo odeljenje komunalne policije. Naravno, predlagač materijala koristi priliku sada i da predloži novu organizacionu jedinicu. Kabinet predsednika opštine Aranđelovac se obrazuje kao posebna organizaciona jedinica. Čemu to i zašto to? Prema podacima iz zadnjeg popisa od 2022. godine, u Aranđelovcu je bilo 41.639 stanovnika. Prema popisu iz 2011. 45.940, oko 4.500 manje. Kakav kabinet? Zašto kabinet? Da li nam je potreban još jedan aparat administrativni, pored tih 400 nešto zaposlenih koji pojedu 30% budžeta? Molim vas, tu je suština priče. Zašto u ovoj situaciji, u ovakvim situacijama dozvoljavamo sebi da pravimo još više birokratiju? Čemu kabinet? Imamo potpredsednicu Nevenu Ilić, imamo dva pomoćnika predsednika, Milan Pavlović za budžet i financije i Nikola Ustić za privredu i poljoprivredu. Ne znamo koliko su sposobni, vidimo kako nam sve cveta. Zašto kabinet? Predlažem član 17 stav, kabinet predsednika opštine Aranđelovac obrazuje se kao posebna organizacija, da se briše. Da se briše ovaj stav. Dalje, član 31, radom osnovnih organizacijalnih jedinica, opštinske uprave, rukovodioci osnovnih organizacijalnih jedinica i to, radom odeljenja, rukovodilac odeljenja sa izuzetkom odeljenja komunalne milicije koji rukovodi načelnik odeljenja komunalne policije u skladu sa zakonom. Radom unutrašnjih organizacijalnih jedinica, rukovodici unutrašnjih organizacijalnih jedinica i to radom oseka šef i radom kancelarije šef kancelarije.
Predlog je da se u članu 31 kabinet predsednika opštine Aranđelovac kao posebna organizaciona jedinica rukovodi šef kabineta briše. Molim i tražim da se u danu za glasanje su tačni za glasanje, izjašnjavanje o ovoj odluci i glasa o ovom predlogu da se briše kabinet. Mislim da nije opšte uputno sada formirati kabinet kao instituciju. Hvala. Kabinet već postoje. Nadežda i hoćete da, ali može, pošto šef odborničke grupe može, odnosno nije šef, nego DS. Izvolite vaš. Izvolite, gospodine Miloviću. Poštovano predsedništvo, poštovani odbornici. Dugo sam razmišljao da li treba uopšte se javiti, ali ipak imam i potrebu i želju kao prvo da izrazim duboko moje saučešće i saučešće od naših kolega iz Srpske napredne stranke, svim postradalima i porodicama koji su postradali u školi u Beogradu i u našoj okolini, ovde u okolini Mladenovca. Slušao sam dosta ovih dana i u Narodnoj skupštini i svuda dosta priče o tome. Verujte mi da je to teško i slušati, a čini mi se još mnogo teže učestvovati u diskusiji na to. Pokušao sam čak i za nešto, ono što se dešavalo na prethodnoj skupštini, da se ne vraćamo na to. Ne trebamo mi ovde ni da tražimo ni krivce i sve, imaju službe koje će to odrediti, ko je i šta je. Ne treba mi, treba da nastavimo u duhu stvarno jednog razumevanja. Posebno me govor gospodina Nenada Milivojevića podstako da treba i sa opozicijom imati jedne konstruktivne razgovore, čovek koji je stvarno kompetentan za da ono što kaže da i stoji iza toga. Ja sve ove druge govornike koji su ovde izlazili radi nekih političkih poena, treba i to. Ali ako želimo da imamo zajednički neki nastup, kao što je Dunja rekao, da treba i zajednički da krenemo u neku saradnju i oko projekata i oko svega toga, ovo nam ne vodi ničemu. Ne znam zbog čega ste se uplašili tog mitinga koji je pod nazivom za spas Srbije. Moram da odgovorim na pitanja koja su postavljena Srpskoj naprednoj stranci. Kolega Švabić je isto rekao, plaši se nekih napada. A ko će koga da napada? Mislite da ćemo neki jedni sami sebe da napadamo? Nemamo razloga. Mi idemo organizovano i pozivamo ljude da idemo na taj miting koji će biti za spas Srbije. Tu su pozvane ne samo Srpska napredna stranka, nego sve političke opcije koje žele da učestvuju u tome. Više treba da razmišljate o nečemu što se dešava svakog petka, gde su naši građani onemogućeni im prolaz autoputevima i to. To je možda nešto što će da doprinese da dođe do nekih možda nemilih scena kao što smo pratili ono. A ovaj miting gde je sve organizovano, gde to sve, budite bezbrižni da će proći u najboljem redu. Znači, ovo sam samo hteo da kažem, nisam želeo o tome da pričam i nije nam bila namera da to pominjemo, ali ne možemo da ostanemo nemi na neke optužbe koje su neosnovane. I kao predsednik Srpske napredne stranke sam bio dužan i odbornik da to kažem. Hvala. Zahvaljujem se, pošto je bilo primedbi da nisam vas opominjao, nisam opominjao ni druge, već kad je zaista to došlo do nekog eskalacije i priče, ja sam tada opomenuo. Inače, većinom se pričalo o tom mitingu 26. i sve što može se desi, i gospodina Švabića sam pustio u startu, tako bilo, već kad je prošlo 6 minuta, ja sam opomenuo. Tako da to nije, zaista vas molim, znači, da se držimo. Svi ste imali priliku da kažete, znači, i to je bilo van dnevnog reda. I prihvatam ja odgovornost za sve to, i za jedne i za druge. Spreman sam da prihvatim, zaista. Mislim da je tako bilo. Znači, ali mislim da građani
najbolje vide i uopšte nemam nameru da odgovaram u ovom momentu, znači, na optužbe koje se ovde čuju, jer mislim da je ipak dobro da se pozovemo svi na sabornost, ovo što je rekao malo pre i Švabić i sada gospodin Milojević, a bilo je to i stranke Zavetnika isto poziva, odnosno da se projekti dogovaraju i zaista stojim na raspolaganju kao što sam i uvek bio. Gospodine Gavrilović, vi to znate. Tu sam, tu sam, viđali smo se, ne, viđamo se, možete da proverite, znači svakako imaju i kamere koje sigurno snimaju, znači kad je ko, zahvaljujem se. Gospođa Nadežda Preković, ja vas molim da se vratimo na dnevni red, mislim dosta smo, zaista je iscrpljeno bilo, znači jedan i drugi miting, zaista nema. Poštovano predsjedništvo, kolege odbornici, dragi sugrađani, tačka 5, odluka o izmenama i dopunama odluke o opštinskoj upravi opštine Aranđelovac. Član 17, navode se osnovne organizacione jedinice opštinske uprave po odeljenjima, dakle dodaje se odeljenje komunalne milicije, međutim ja ću o tome govoriti u narednoj tački, a sada bih se osvrnula na uvođenje ovog kabineta predsednika opštine Aranđelovac kao posebne organizacione jedinice. Mi kao koalicija sa narodom i Srpski pokret Dveri smatramo ovo apsolutno nepotrebnim i predstavlja još jedan udar na budžet opštine Aranđelovac. Mi nismo primetili u budžetu da je planirano finansiranje kabineta predsednika za ovu godinu. Pretpostavljamo da će rebalansom budžeta uslediti rebalans budžeta kako bi se ovo regulisalo, međutim ovo dovodi samo do partijskog zapošljavanja članova Srpske napredne stranke. Postavit ću nekoliko pitanja vezano za ovaj kabinet. Prvo, interesuje me koliko je obim posla predsednika opštine povećan u odnosu na prethodne godine, ako se sada osniva kabinet, posebno ako se uvodi funkcija šefa kabineta, kao da se radi o predsedniku vlade ili o najmanje ruku gradonačelniku nekom većeg grada, a ne opštini sa 46.000 stanovnika. Ja bih vas uputila na primer Požarevca koji ima 20.000 da više stanovnika od Aranđelovca, nema kabinet gradonačelnika. Drugo pitanje je kakva će biti sistematizacija radnih mesta u kabinetu predsednika opštine, odnosno koja će posebna zaduženja imati zaposleni i da li će biti potrebna odgovarajuća stručna sprema za svako od tih radnih mesta. I treće pitanje, da li će novom sistematizacijom dosadašnji zaposleni u opštinskoj upravi biti raspoređeni u kabinet predsednika ili se planira zapošljavanje novih lica? Kako god da bude, jasno je da Srpska napredna stranka u Aranđelovcu ima interes samo da zaposli svoje partijske kadrove. Znači, ukoliko dosadašnji zaposleni budu raspoređeni u kabinet predsednika, a na njihova dosadašnja mesta se ne zaposli nov kadar, znači da za tim mestima nije ni bilo potrebe, a ukoliko zaposlite nova lica, zapošljavate sobstvene kadrove. Ja takođe želim samo da podsjetim sve prisutne da su zaposleni članovi Srpske napredne stranke, pošto smo ovde govorili o proteklom radu opštinske uprave, u opštinskoj upravi dane provodili na štandu Srpske napredne stranke umesto na svojim radnim mestima u radno vreme. Tek posle intervencije, odnosno reakcije Srpskog pokreta Dveri, taj trend je zaustavljen. Međutim, pre par minuta dobijam poziv iz izbornog štaba, zamislite, predsednika Srbije. Ja ne znam da li vi znate da su raspisani izbori, jer ja sa tim nisam upoznata. Dobijam, znači, od njih poziv za prisustvo nekom mitingu. Ja, nisu znali da mi objasne šta je, rekli su dođite na miting, predsednik će vam reći o čemu se radi. Hoću da samo... Pa vi imate tu čast. Da, predsednik će vam reći. Naša opštinska uprava pod vlašću Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije nije i nikada neće biti servis građana, što mi želimo da opštinska uprava bude. Za Srpsku naprednu stranku ljudi su samo kvote, glasovi, potrošna roba. Ja vas molim i zahtevam od vas da svakom pojedincu vratite dostojanstvo. Hvala. Hvala.
Blagoje pa Ognjen Zečić, onako. Blago, blago. Poštovani građani, pred nama je odluka o izmenama i dopunama odluke o opštinskoj upravi Aranđelovac. Ja bih se samo kratko osvrnuo na kabinet predsjednika opštine koji se organizuje kao posebna organizacijona jedinica. Šefom kabineta će rukovoditi, to jest kabinetom predsjednika opštine će rukovoditi šef kabineta, pa voleo da nam kažete samo ko će to biti. I predsjednik ima zamjenika predsjednika opštine i ima savjetnike, a na sajtu opštine Aranđelovac to još nije ažurirano, pa bih molio da to uradite kako bi građani bili upoznati sa tim informacijama. A što se tiče mitinga koji organizujete u petak 26. upravo je to pokazatelj da ste vi generatori nasilja. Umjesto da ispunite zahtjeve ljudi koji su izašli na proteste, vi pozivate na kontramiting. Gospodo, vama je izašlo preko 150.000. Narod u subotu će još biti još više. Vi ih morate shvatiti ozbiljno, ne možete izazivati još veće podjele u društvu i to je apsolutno vaša odgovornost. Apsolutna vlast jednako apsolutna odgovornost. Hvala. Zahvaljujem se Grkoviću. Opet van teme, ali eto, pustili smo što nije više spodno. Gospodin Zečević, Ognjen, izvolite. Poštovani građani, u našem narodu je utemeljena jedna reč koja se zove špiclov. I mi smo u jednom od prethodnih govornika mogli da vidimo upravo oličenje tog jednog špiclova. Ako niste svi građani upućeni šta tačno znači ta reč špiclov, prema različitim tumačenjima, neko to tumači kao tajni policajac, neko kao jedan prepreden, lukav čovek. Gospodine Zečić, ja vas molim da se obraćamo odbornicima sa uvažavanjem. Eto, to samo vas molim, ništa više. Gospodin Obradović je zapravo jedna neobrazovana ličnost koja nije dovoljno čitala literaturu. Verovatno je više čitao literaturu marksizma i određenih stvari, ali vi biste, gospodine, kao akademski građanin trebali da znate tumačenje reći špiclov. To nije nikako uvreda. To je čak prema nekim tumačenjima bi se moglo tumačiti i kao saradnik tajne policije i sl. Što u svakom slučaju... Ja to mislim da nije pozitivno, izvinjam što vas prekinem, ja mislim da to nije pozitivno. U redu, to je vaše lično pravo, nemojte, mi živimo u demokratskom društvu i nemojte vi davati sebi toliko luksuza i prava da određujete šta ću ja pričati. Dakle, zašto je to bitno? Bitno je zato što je upravo su ti špiclovi rukovodioci većine odbora Srpske napredne stranke i upravo ti ljudi dovode do svih ovih pojava o kojima su moje kolege malo pregovorile. Ono što je bitno reći, naši građani treba da znaju da se pred njih stavlja ništa drugo do samo još jedan namet. Dakle, gospodo građani, vi treba da znate da pored kabineta predsjednika opštine, koji je osnovan ili se osniva, će se osnovati i odeljenje komunalne milicije. Ono, poštovani građani, što treba da znate zašto se to osniva, evo ja ću vam najbolje reći, recimo, ko je načelnik kabineta predsjednika opštine. Načelnik kabineta predsjednika opštine je Marija Preković. To vi svi građani treba da znate i onda ćete najbolje doneti odluku da li je to normalno u ovom društvu u kome mi živimo da neko takav bude načelnik predsjednika opštine. Ono što ja sad hoću i za sve vas kolege odbornike iz Srpske napredne stranke, iz Pokreta socijalista koji tekako uzima ozbiljno učešće u radu
aktualne vlasti, s obzirom da je njihov predsjednik odbora i član kabineta predsjednik opštine, savjetnik predsjednik opštine, dakle reč je o Milošu Pešiću, on je savjetnik predsjednika opštine, dakle čovjek mojih godina koji se i tekako dokazao u svom dosadašnjem radu, pa ću nekom drugom prilikom zamoliti predsjednik opštine da nam kaže koji su to uslovi za postavljanje jedne takve funkcije. Međutim, ono što hoću da vam kažem, ekskluzivnu informaciju, da će načelnik komunalne milicije u Aranđelovcu biti njihov novi koordinator Srpske napredne stranke, naš komšija iz Topole, gospodin Dragan Jovanović. To ćemo na sledeći. Dakle, on bi trebao da bude načelnik komunalne milicije. Mu, tako, neki su ga zvali Musa, ja to stvarno ne želim. Hoćete to za sledeću tačku? Da. Tako da, gospodo Draga, da biste vi, da bi ovdje se kaže u ovoj odluci, kaže da će, konkretno dodaje se član održavanje komunalnih objekata, pijaca, grobalja, znači uloga tog odjeljenja će biti sve to. Znači uloga komunalne milicije, odnosno odjeljenja komunalne milicije, čiji će biti načelnik, pomenuti gospodin, novi koordinator Srpske napredne stranke, dakle oni će imati odluku održavanja komunalnih objekata, pijaca, grobalja, parkova, zelenih površina i slično. A ovdje se postavlja jasno pitanje, da li koliko godina smo mi udaljeni do donošenja jedne ovakve odluke? Koliko godina? Da li smatrate da je prvo bilo prevashodno uraditi sve to? Pa jedan, kako će neko odjeljenje sprovoditi postupak održavanja pijaca i groblja koje nam je u ovakvom stanju? Koje prokišnjava, koje nema osnovne uslove za rad? Dakle, to su ključna pitanja, gospodo. Stoga, zavetnici vas vrlo konstruktivno pozivaju da ostavite vi to nama, budućima koji dolaze na čelo ove opštine, da nama ostavite da mi donosimo takve odluke, jer ćemo mi prvo urediti sve te grupe i grupacije koje su bitne za razvoj ove opštine, pa ćemo onda ići sa određenim merama. Vi ste do sada imali i nekoga ko se zove komunalni inspektor, i vama apsolutno niko nije zabranjivo da ovih 11-12 godina koje ste na vlasti uvodite red u sve te oblasti. Dakle, da sprovodite i kontrolu parkinga i da pravite sve to što niste uradili. Prema tome, pozivamo predlagača da povuče ovu odluku i da je ostavimo, da je donesemo za neka bolja vremena kada će za to imati mnogo više potrebe. Vezano za ovu priču koja je malo prevođena o moralnom posrnuću našeg društva kome svi svedočimo. Isteklo vam je vreme. Završavam ovim, zahvaljujem gospođo Elec. Hvala. Mnogo vam hvala što ste me upozorili. Nisam upozorila, samo sam. Nemojte raspravljati sa mnom, molim vas. Ne raspravljam. Dakle, ono što želim da vam kažem, da najbolje moralno posrnuću svedoči upravo ono što čujemo sada u ovoj prostoriji, da maturanti gimnazije slave završetak školske godine sa pesmom Iz borbe sam se vratio jači od kordona, Dorćel brate Srbija, dinamita tona. E, to je slika i prilika vašeg društva u kome mi trenutno živimo. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za reč? Nemanja Zečević, izvolite, pa Dušan Gavrilović. Poštovani Aranđelovčani, kolegi odbornici, pred nama još jedna od bitnih tačaka. Organizacija, znači, opštinske uprave, koje imamo jedinice opštinske uprave, verovatno 90 i nešto posto građana verovatno ne zna koje su to jedinice, tako da moram da ih obavestim, a prije toga želim da obavestim građane Srbije i Aranđelovca, pogotovo naše opštine, da je prošlo više od godinu dana od zadnjih izbora i da mi nemamo nikakav izveštaj ovde gde je potrošeno tih 20 miliona evra budžeta opštine Aranđelovac za prethodnu godinu. Znači, to ću vam objasniti sada prosto, građani Aranđelovca, jer mi imamo osnovne organizacione jedinice opštinske uprave koje to sve sprovode. I to su pod jedan odeljenje za imovinsko-pravne odnose, urbanizam, građevinarstvo, stambeno-komunalne poslove. Odlično, to treba da ima svaka opština, nije problem, ali je pitanje ko to vodi i šta oni uopšte rade, koliko se čekaju te dozvole,
da li je to sređeno, nije, znači to je problem. Drugo odeljenje, znači organizacija jedinica, je odeljenje za privredu i društvene delatnosti. Znači, treba da neko izađe da nam kaže čime se bavi to odeljenje, ko vodi to odeljenje za privredu, koliko su doveli novih privrednika, novih firmi u Aranđelovac, koliko je otvoreno, koliko je zaposleno radnika, koliko je ljudi otišlo iz Aranđelovca. Sve to treba da nam objasnite da bi mogli da primite platu. Ali vi primate platu po defoltu, radili, naradili, vama svira radio. E pa to neće više tako moći, ljudi. Mora budemo svesni. I zbog toga je se narod podigao, zbog toga. A nije se narod podigao zbog toga se podigao. Što nema odgovornosti više u Srbiji nigde. Nigde odgovornosti nema. Sljedeće, šta imamo odeljenje za opštu upravu i zajedničke poslove. To je ozbiljno odeljenje, znači tu imamo sve ono što se sprovodi, znači tu je njihov zadatak da sve sprovedu kroz neke naslove, kroz nešto da mi to ne prepoznamo gde su oni svrnuli pare iz budžeta. Prosto da vam kažem narodski. Znači oni imaju zadatak da to lepo tamo upišu sve, a onda sljedeće odeljenje za financije i računovodstvo da to lepo sve ispegla te razne talove od gospodina Mikice Milojevića, Bojana Radovića i ostalih. I možda je tu i ovaj, nego nije tu sada gospodin Nikola Obradović, verovatno i on je u tom talu pošao. Tako da, to je što se tiče toga. E onda imaju represivne mere, dolaze odeljenje za inspekcijske poslove. Odeljenje za inspekcijske poslove samo se bavi protivnicima, onim ljudima koji govore istinu i koji skreću pažnju građanima Aranđelovca na to. I onda kreće zatvaranje firmi, zatvaranje lokala, zatvaranje ugostiteljskih objekata koji njima ne pružaju usluge i tako tih stvari. Onda ide odeljenje za poreske poslove, to svaka opština treba da ima, nije nikakav problem. E onda dolazimo do odeljenja za investicije i javne nabavke. To je vrlo zanimljivo odeljenje. Znači, to je razredni starešina tog odeljenja je Vranka Furtula. Čuli ste svi da tu gospođu, manekenku, koja ide po gradu, vozika se i završava sve poslove grada Aranđelovca. Ta žena, znači, bez nje ne može da se napravi ništa u gradu, bez nje ne može ništa, da jedan cigla da se uradi, da nije kupljena kod nje na stovarištu, i to je sve kroz papire provučeno, i draga gospođo Ranka, samo mogu da vam kažem da vam je na vreme, treba da se selite na Mauricijus ili negdje idete da bi prošli ovo nekažnjeno. Jer vi što radite, to nema nigde. I sada nam dolazi zadnje odeljenje koje treba da bude, to je odeljenje komunalne milicije. Znači, samo je to ostalo, znači, odeljenje za inspekcijske poslove, što je bilo to, ajde, malo više, ali sad dolazi komunalna milicija, o kojoj ću vam ispričati u sljedećoj tački, koje su njihove ingerencije da rade. A samo ću vam reći jednu stvar, jedna od ingerencija je da nas biju. Znači, da nas biju. Ja moram da se pozorim na rečnik. E, ali... Molim vas. To ne piše. Pa niste mi pročitali materijala. Ja sam bila na odboru. A što niste pročitali? Kako nisam? Zato što ste... Jesam ja vodila odbor na kom ste bili. Nemoj da me prekidete. Na početku... A prekidete vi mene. Ako imate nešto da kažete, stanete ovde lepo i kažete ja sam Marija Jeles koja se upropastila opštinu Aranđelovac i sad ću da vam kažem građani Aranđelovca... To vi ne možete da sudite. Šta ima? E, to kažete, predsednik odbora za propise. Gledamo, molim. Kao, obraćam se vam. Kao predsednik odbora za propise. Tako je. Gospodin predsednik Skupštine je rekao da mi na odboru nismo imali nikakve primedbe. Tako je. Nismo. Ne, nije. Ja sam, ne. Ja sam to htjela da kažem isto sa vama. Da, kao što sa nama. Rekao, ne, opet gospodin, izađite i kažete koje smo mi primedbe imali. Hoćete jer da to mi dozvolite? Sačekajte, ja pričam. Kad imate ovaj odbor, kad se pominje vaš odbor, tačno, treba da izađete ovde tačno kao gospođa i da kažete, slušajte, da tačno branite taj odbor koji postoji, tačno, i da kažete lepo šta je bilo na odboru. Tačno. Da smo mi lepo konstruktivno razgovarali. Jeste. I da smo lepo rekli šta treba ovome gradu. Da tačno mi nismo divljaci, da kažete lepo. I ima, ali to sam rekla i za nema komisiju. Problema. Ja mogu nema ja problema. Neću ne možete vam ovde, kad ja završim, vi pričate. Znači, kad ja ali završim, vi dođete ovde sada i kažete. Pa ja kao što ste mi za komisiju, za komisiju si rekao da ima bilo primjedbi. Pričate u glas.
Imajte osnovnu kulturu, gospođo Elez, nego izađete za govornicu i kažete šta imate. Jasno. Znate, znači jednostavno, vi to ulazite, imam 8 minuta i moje vreme tek dolazi, gospođo Elez, dovešćemo mi ovaj grad u red, hvala Bogu i Bog će dati. Znači, dovešćemo mi ovaj grad u red, a vi što ste doveli u nered, to nek vam služi na čast. Nek vam služi na čast. Hvala vam. Hvala i vama. Pošto je vodim, ja ću što je kao potpredsjednica Skupštine da kažem, nismo se kolega odbornik i ja razumeli, ja sam htjela da kažem da je bilo na odboru za propise primedbi, kao što ste mi rekli kada je bilo na odboru za društvene delatnosti, da je bilo određenih primedbi i sugestija. Tako da, samo da se razumemo, nisam htjela da kažem da nije bilo. Eto. I izvinjavam se što sam pričala sa mesta. Izvolite, Dušane Gavriloviću. Mislim da smo se razumeli. Organizacija opštinske uprave i unapređenje opštinske uprave je faktički u operativnom smislu ključni posao kojim treba se bave oni koji su osvojili vlast u našem gradu. I ovde ste vi, ovo ništa nije novo, verovatno je moralo ovo da ide, da se napiše ovde sve zajedno, znači koliko vidimo sve ova odelenja su postojale i ranije. Ne znam kasnije da li se menjaju nazivi šefova, rukovodilaca i tako dalje, to je moguće, ali to sad trenutno nije važno. I ovde ima nešto što bi možda moglo Danilo da odgovori meni, nešto ovde sad nije jasno. Znači, ovo su organizacione jedinice, ovih ne znam koliko ima, 9, 10, a kabinet ispod toga, kabinet predsjednika opštine obrazuje se kao posebna. Pa i ovo su posebne. Mislim, jesu one osnovne, ali su sve nezavisne i posebne. Znači, imaju svoje rukovodioce, tako da je, tako da ne znam kako ste ovo malo nesrećno napisali. Drugo, mi ne znamo šta je bilo pre ovoga, pa sad ne možemo, mislim, ima ko to zna, ali dobar deo, pogotovo građani to ne znaju. Možda je mogo Danilo to o tome da ispriča, znači, da bi građani to znali, ali sad ovde je sporan, znači nadam se da će on izaći posle to da objasni, ne znam zašto je sada ovo nešto važnije, pa je posebna neka tačka alineja, ovo kabinet predsjednika opštine obrazuje se kao posebne organizacione jedinice. I čak ima apostrof neki ovde, ili zvezdica, ne znam, to je valjda trebala da bude neka fus nota dole, ali nije... Nije to urađeno ili je ovo slučajno nekako napisano. Ja ne znam, ne vidim zašto uopšte, šta je u stvari do sada, kako je funkcionisao ovaj predsjednik opštine. Znači, on je ili imao kabinet ili nije imao kabinet. Jer to se misli na prostoriju, da će oni svi da budu zajedno kao kabinet ili je to institut. Ako je institut, valjde i do sad je to nešto funkcionisalo. Znači, imali smo predsjednika opštine, imali smo opštinsko veće, imao je podpredsjednike, savjetnike i ja sam ovde dobio 16.11.2021. odgovor od, potpisuje Danilo Tanasković, diplomirani pravnik, odgovornog lica iz opštine i utvrdio da je predsjednik opštine do tog momenta potrošio za plate njegove zamenika, potpredsjednika, savjetnika, ne znam koga sve još, 156.897.000 dinara. Kad bi to sada, pošto je sad, od tada već ima gotovo 2 godine, to kad bi se izmnožilo, došlo bi sad do jedno 250 miliona. Za 250 miliona, gospodine predsjedniče, dinara, šta je urađeno? Kogod je bio na tom mjestu gdje si ti bio, isto bi bio. I da nije uplaćen. I sad vi ste sad došli u situaciju da formirate vi sad
to bože kabinet predsjednika. Koliko će sada bude savjetnika? 12, 15, znači manje sad. Pa PR će da bude, priča se da će da bude ova gospođa iz biblioteke. Sad ne znam kako će gospođa Desa da reaguje na to, kad je ona njena bila suparnica i protivnica, to se sad priča, možda je tačno, možda i nije. Šef kabineta, što reče gospodin Ogljen, verovatno će biti Marija Preković, koja je u suštini uzgred, bude rečeno, tvoj mentor. Nažalost. I verovatno će ona biti šef kabineta. Tako da je to, ljudi, jedna bruka je sramota. Šta vi radite? I kad dođe vreme, a može i danas odgovori predsjednik, ko su, znači, ti sastav tog kabineta, šta tu sve ima u tom kabinetu. Ovde, iz ovoga se to ne vidi, Tanasković. Uopšte se ne vidi iz ovoga. Ako je ovo kao posebna, i ovde ovo si malo izdvojio i čak stavio i zvezdicu, znači mogo si da objasniš sastav kabineta. Da ne čekamo mi sad sljedeću skupštinu za 3 mjeseca kada će da se smiluje predsjednik, da zakaže pa da vidimo ovo. Znači, ne mora poimenični, ali nomenklatur. Znači, šef kabineta, šta je u tom kabinetu predsjednik opštine, šta on predstavlja to? Znači, da li je taj šef kabineta i njemu šef? To sad, mislim, postoji neka analogija, ne mora zna, ali može se desiti. I verovatno mu je to šef. A možda nominalno neće biti. Taj što će biti šef kabineta. I to je, ljudi, jedna bruka i sramota. Ovo što se tiče odeljenja komunalne milicije. Mi smo tražili na prethodnoj sednici da se, doduše to se odnosi na sledeću tačku 6, ali da se odloži ta, i nemamo u načelu ništa protiv da ostane u ovoj tački, kao organizaciona jedinica opštinske uprave. A za ovu narednu tačku smo tražili da se skine sa dnevnog reda, vi to niste prihvatili, zato što smatramo, što reče gospodin Ognjen Zečević, da mi nemamo uslove još uvek da se ona formira i da deluje upravo onako kako ste vi ovo napisali. Jer vidite, ako mnogo ljudi krši propise iz nekog razloga, ne namerno, nego više ono što mora, onda je problem bilo kakve te inspekcije. Znači, inspekcija je potrebna samo kad mali broj, mali procenat ljudi nešto, ako je to veliki, to nije više inspekcija, to je, ne znam kako da to objasnim kao fenomen, kao pojav, to je rat, mislim, šta je. Znate, ako je narod prinuđen da krši neke propisa zato što vi niste uradili ono što ste trebali da uradite, znači, da ne pričam, parkinzi, ulice, signalizacija, ovo ono i tako dalje, ležeći policajci i tako dalje i svašta nešto, onda su oni u problemu. Što kaže, ne znam ko je malo pre to rekao, oni moraju da idu, trebam 50 ljudi u toj, kako ste vi ovo zamislili? Znači, nemojte to da radite. Znači, ovu tačku sledeću predlažem, to ne znam da li pravno moguće, da se skine sa dnevnog reda ako može. A ovo može da se usvoji na čelu. Pa ćemo mi, vremenom kad se stvore ti uslovi, formirati ovo odeljenje komunalne milicije. Jer vi sve ovo radite naopako, pazi, formirali ste ono zoo higijenu. Ljudi, niko ne zna, niko nije znao da govori šta, da prevede to, šta je to. Drugo, hoće li taj komunalni milicajac izađe i da, pošto može da bije narod, decu i žene i babe i nas, a će da dođe i da kaže, e, gospodin Kuče, moram da te vodim u zoo higijenu, njega ne smije da... Njega mora da vodi u zoo higijenu, da ga tamo prevede, da ga vrati na to mesto gde je bio. Hoće radi to ovaj komunalna policija. Presniče, evo, ja te sad prozivam, izađi i kaži ti lepo, znači, nomenklaturu sastava tog tvojeg kabineta, ne moraš poimenično, i kaži gde si ti u toj celoj priči. Po hjerarki. Zahvaljujem se gospodinu Gavriloviću. Je li prošlo 5 minuta?
upravo, evo, sad je 8:45. Znači, ja sam ovlašćen i za 10 minuta. A vi ste ovlašćen? Ja sam. Okay, u redu. Samo da vidimo. Viš, ovde sad, isto što moram Tanaskoviću, malo je nezgodno ovo kad ti sad navodiš ovaj član se jedan ukide gas. To znači da ja moram sada, ne samo ja, nego i sad i za građane nije jasno. A šta je tamo pisao? Znaš, to je malo neprecizno. Znači, možda je onaj član bio bolji nego ovaj. On mora to da piše, da znamo malo da ovo bude jasnije. Ljudi, ne može više ovako zbrda zova se raz. To sam rekao više puta. Evo ovako, cilj, kaže, cilj, ovaj, razlozi za donošenje. Cilj donošenja, pazi, razlozi za donošenje, a cilj donošenja ove odluke je uvođenje odelenja komunalne milicije u organizaciji opštinske. Znači, to je razlog i cilj. A nije to cilj. I tako dalje, i tako dalje. Da vam više ne oduzimam vreme, a vam kažem, ovo je strašno što vi radite. Zahvaljujem se. Da li se još neko javlja po ovoj tački dnevnog reda? Ne, s obzirom da nema više prijavljenih diskutanata, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje odluku o izmenama i dopunama odluke o opštinskoj upravi opštine Aranđelovac. Pitam odbornike ko je za. Povreda poslovnika, imate moj predlog da se briše odluka, da se briše kabinet i u tako može bez... Samo moment, samo moment. Ja se izvinjavam, samo da vidimo sa... Znači, ova predloga koja je naša, ovo da se briše kabinet i sve što je vezano za kabinet presenje. To da ne ide sad, da ide samo, naravno ja, mislim da ide samo ovo odelenje. Đole, kako ide se? Znači, nije bilo pisana, pisana forma. Nije amandman posmen u... Predlog, glasit ćemo. Ima pravo na sednici. Dakle, imate dva predloga. Predlog da se, predlog u materijalu, jedan, i drugi da se briše član 17 stav kabinet predsednika opštine i naravno ovaj član 31 u delu koji se odnosi kabinetom predsednika upravljača kabineta. Znači, to su dva predloga, stavite na zastanje i krajem... Pa može, skupština se izjasni, ali nije amandman, mislim, meni nije dostavljeno u pisanoj formi da bude, znači, to... Dobro, mislim, stavit ćemo na glasanje, vaš je predlog, znači, da se briše taj član. Jeste, znači i... Ne, sad prvo glasamo za to, znači za vaš predlog. Ko je za to da se briše članova iz odluke kako je dato u materijalu? Ko je za to? Pitam odbornike ko je protiv ovog predloga? ...21 protiv. Konstatujem da predlog gospodina odbornika Milana Švabića nije prihvaćen. Imamo, znači, ovo je da se skine sa dnevnog reda, ne može ono na dnevnog reda. To ne može, to je već predlagač, ne možemo skinemo, znači, po statutu. Pa jedino ako se ne usvoji, znači, da se ne usvoji. Da se ne usvoji. Pitam odbornike ko je za odluku kako je dat u materijalu. Ko je za? ...21 za. Protiv? ...12 protiv. Konstatujem da smo sa 21 glasom usvojili odluku o izmjenu dopunu odluke opštinske uprave opštine Aranđelovac. Prelazimo na 6. tačku dnevnog reda. A to je... Donošenje odluke o organizovanju i unutrašnjem uređenju komunalne milicije opštine Aranđelovac. Predlagač ove odluke je opštinsko veće. Odbor za propise je razmatrao ovu tačku i nije imao primedbi predloga. Nisu usvojene. Znači, pazite, znači, zato ja malo pre sam čuo da je bilo primedbi. Sad zato pitam, znači, možda nam pojasnite, s obzirom da u sinopsisu je dato ovako. Zato ja sam objasnila ko je hteo da sluša, ko nije. Niste slušali zamenicu pred vašu zamenicu. Izvestilac po ovoj tački je
zamjenik načelnika opštinske uprave Danilo Tanasković. Izvolite. Piše Jelena. Jelena se ja. Znači, pravni osnov za donošenje ove odluke sadržan je u članu 2 Zakona o komunalnoj miliciji, kojim je propisano da jedinica lokalne samouprave obrazuje komunalnu miliciju kao unutrašnju organizacijnu jedinicu u okviru, u našem slučaju, opštinske uprave. Zatim, članom 32 Zakona o lokalnoj samoupravi, kojim je propisano da Skupština opštine donosi propise i druge opšte akte i osniva službe, javna preduzeća, ustanove i organizacije. Utvrđen naravno statutom, a također vrši nadzor nad njihovim radom. I članom 33 statuta opštine Aranđelovac propisano je da Skupština opštine donosi propise i druge opšte akte. Znači, cilj donošenja ove odluke, kao što sam i u prethodnom izlaganju pomenuo, jeste organizovanje i uređenje komunalne milicije na teritoriji opštine Aranđelovac u skladu sa zakonom. Zakonom o komunalnoj miliciji je ostavljena, znači, mogućnost opštinama da u okviru, opet kažem, u našem slučaju opštinske uprave organizuje službu, odnosno odeljenje komunalne milicije radi obavljanja, znači, poslova kojim se obezbeđuje izvršavanje nadležnosti lokalne samouprave. Komunalna milicija, inače, kao što vidite u odluci, ne može da ima u svojoj organizaciji, znači, manje od 3 komunalna milicionera. Njima rukovodi načelnik koji takođe može, pored, znači, poslova rukovođenja, i neposredno da se bavi tim poslovima kao i ostali komunalni milicioneri. Inače, opština Aranđelovac do sada, kao što znate, nije imala organizovanu, znači, komunalnu miliciju, tako da sada, znači, prvi put je predviđamo i uvodimo. Znači, kao što sam rekao, još jednom ponavljam, predmet ove odluke, znači, samo organizovanje i uređenje komunalne milicije, znači, na teritoriji naše opštine, i ona se, opet ponavljam, organizuje kao posebno odeljenje u okviru opštinske uprave kojom rukovodi načelnik. Oni svoje poslove obavljaju u, naravno, posebnim službenim uniformama koje imaju svoje obeleže, znači, imaju posebnu opremu, službena vozila i tako dalje, i izgled sve te, znači, opreme, obeleže i ostalo utvrdit će takođe Skupština opštine posebnom odlukom. Jedino što postoji ograničenje jeste da boja uniforme i njihovo obeležje, znači, ne mogu da bude iste boje, znači, ne može da liči na obeležja pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, znači, ne može biti plave boje. Inače, posle, naravno, donošenja te posebne odluke što se tiče obeležja i opreme i svega kako se zove i uniformi, saglasnost na to, na tu odluku koju mi budemo doneli, daje Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Inače, samom odlukom, kao što vidite u članu 9 i 10, propisano su, znači, koje su to, znači, njihova ovlašćenja, koje su im nadležnosti. Oni imaju i mogućnost da izdaju prekršajne naloge i da pokreću, znači, prekršajne postupke. Zakon tu, naravno, ostavlja prostor lokalnim samoupravama da svojim aktima postave te okvire, kako se zove, što se tiče prekršajnih postupaka, i oni će zapravo imati mogućnost da rade to u svim onim situacijama u kojima to mogu da čine i opštinski inspektori odeljenja za inspekcijske poslove. Na taj način mi dobijamo, da kažem, povećava se broj izvršilaca na terenu koji, znači, prate i obezbeđuju izvršavanje poslova koji se odnose na održavanje komunalnog i drugog zakona predviđenog reda. Takođe, ono što želim da kažem jeste da ovom odlukom se regulišu i pitanja koje se tiču saradnje, pre svega, između odeljenja komunalne milicije i odeljenja za inspekcijske poslove, pošto su i nadležnosti bliske, zatim saradnja sa građanima, saradnja sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i tako dalje. Koordinaciju, naravno, aktivnost između tih odeljenja vrši načelnik opštinske uprave kao, znači, direktno pretpostavljeni, i na kraju, da kažem, samo propisana je i obaveza da se donose, znači, strateški i godišnji planovi komunalne milicije, koje planove donosi, znači, opštinsko veće na predlog načelnika komunalne milicije, a na koje se saglasnost daje, opet kažem, Skupština opština. Hvala. Zahvaljujem se Tanaskoviću. Reč ima, zašto se javljate? Ne, Jelena ima, nego samo pitam, ali po poslovniku, ne?
Ne, tačno, znači prvo ima gospođa Jelena Mirković, pa Slobodan Jaredić, Milan Švabić, pa Aleksandar. Poštovano predsjedništvo, poštovani građani, kolege odbornici, uvaženi mediji. Pre nego što počnem sa tačkom dnevnog reda, pročitala bih upravo poruku koja mi je stigla, odnosno od osobe kojoj je stigla poruka od Srpske napredne stranke. Pozivamo vas da krenete sa nama na miting protiv nasilja, opozicije i podrške našem predsjedniku Aleksandru Vučiću 26. maja. Prevoz autobusima je omogućen na parkingu, nebitno, od 10 časova počinje okupljenje. Dolazak je obavezan velikim slovima. I ko je generator nasilja? Ja vas tako molim da se držimo teme dnevnog reda. A sljedeća poruka koja mi je stigla glasi ovako. Pozdrav, moram ovo da vam napišem. Doslovno sam danas preplakala ceo dan zbog situacije u kojoj sam se našla. Nikad se bednije nisam osjećala u životu i mislim da smo dotakli do dna. Naime, danas tokom radnog vremena u kancelariju mi je ušao pretpostavljeni i besramno rekao da u petak ne radim i da me čeka autobus i sendvič ispred upravne zgrade odakle se autobusom kreće na mitin podrške SNS. Ovo zaista nema smisla, ja vam izričem opomenu, znači da to ne čitate. Prvo sam mislila da se šali sa mnom, da bi shvatila da me je izbacio sa rasporeda za taj dan i kada sam otišla da pitam da li je ovo realno i da neću ići. Izričem vam drugu opomenu, gospođo Milko. Ili ćeš ići ili nećeš raditi. Došla je naredba od OZGO da sva deca primljena na određeno moraju da idu ili se ugovor neće produžiti. Tako da... I napisala je, zamolila me je devojka da ovo iznesem ovde. Znači... Što se tiče tačke dnevnog reda... Samo to, znači ja vas molim da obavestite nadležne organe pa da vidimo... Ne, gospođa je meni prosledila da iznesem ovde na Skupštini i opštine, a vi ako ne želite da uvažite zahteve građana, to je vaš problem. Ne, tamo vam poslao, znači, ali ako neko je trpio... Onda ne možete da mi kažete da ću ja da idem da prijavljam, ovo gospođa će da prijavi, a ja ću da iznesem odbornicima lokalne samouprave. U skladu sa tačkom... Ne razumeš šta je to sporno? Tačka 6, komunalna milicija. Po mom mišljenju smatram da tačka 6 treba da se skloni sa dnevnog reda, jer joj nije vreme. Naime, tačka 5 prethodna se odnosila za cilj donošenja odluke o uvođenju odeljenja komunalne milicije, a tačka 6 je zapravo ta odluka u kojoj imamo skandalozna ovlašćenja koja bi se ovom odlukom dala komunalnim milicionerima. Prvo što može da padne na pamet kada se pročitaju ingerencije koje dajete komunalnoj miliciji jeste da vi očigledno ne poštujete policijsku stanicu opštine Aranđelovac i naše policajce. Vi ovom odlukom omalovažavate rad celog SUP-a i rad načelnika Mihajlovića koji uzgred pošteno i ne obavlja loše svoj posao. Smatrate da su minimalno tri milicionera sposobnije od celog SUP-a. Ovo je skandalozno, ponižavajuće i kako bi građani shvatili o čemu govorim, ja ću pročitati deo ove, po meni, neprimerene odluke. Kaže član 3, tu se navodi da može imati minimalno tri komunalna milicionera. Član 10 ove odluke glasi ovako. U obavljanju poslova komunalne milicije, komunalni milicioner ima sledeća ovlašćenja. Građani, pažljivo slušajte. Upozorenje, usmeno naređenje, provera identiteta, dovođenje, zaustavljanje i pregledanje lica, predmeta i vozila, privremeno oduzimanje predmeta, pozivanje, video nadzor, upotreba sredstava prinude i to fizičke snage, službene palice i sredstva za vezivanje. Traženje obaveštenja i druga ovlašćenja u skladu sa zakonom. Šta će to komunalna milicija da oduzima građanima? Koje predmete? Po kom osnovu komunalni milicioner može da hapsi, a da napomenem da nije u sklopu policijske stanice? Ko će da obavlja funkciju komunalnog milicionera? S obzirom na ovlašćenja koje ćete im dati, oni koji se zapošljavaju kao komunalni milicioneri treba da prođu zdravstvene sistematske preglede kako bismo utvrdili da oni neće zloupotrebljavati položaj. Koga vi to planirate da vezujete sredstvima za vezivanje i da bijete službenim palicama? Ovaj narod ste ubili u pojam, još ih samo palicama niste tukli, a evo sada i to hoćete. Umesto da rešavate
mnogo problema u našoj opštini, da pomognete majkama, deci, porodicama sa višečlanom, porodicama sa više dece, da sprečite ujede pasa u našoj opštini, jer je pasa lutalica sve više, vi sada hoćete te građane da bijete. Smatram da ovo treba da se skine sa dnevnog reda, građani nisu zaslužili ovo od vas. I molila bih ovde ko je raspoložen od odbornika Srpske napredne stranke, pošto retko ko izađe sem predsednika opštine i Milosava Milojević, da obrazloži ovde zbog čega komunalna milicija se uopšte i uvodi, s obzirom da na terenu nemamo parkinge, nemamo sređenu pijacu, javno komunalno preduzeće Zelenilo ima nadležnost na održavanje parkovskih površina. Šta vi to planirate ovom odlukom, sem da vezujete i bijete palicama, što ste naveli, a građanima ćemo dostaviti celu kompletnu ovu odluku na uvid i objavit ćemo kako bi mogli da vide šta i da znaju šta da očekuju od komunalne milicije koju ćete danas verovatno uvesti s obzirom da imate većinu. Hvala. Zahvaljujem se gospođi Mirković. Reč ima gospodin Jaredić, zatim Milan Švavić, pa Aleksandar Mirković. Uvaženo predsedništvo, poštovane kolege odbornici, predsedništvo, apelujte na odbornike Srpske napredne stranke, na ivici su kvoruma, stvar ispod ste kvoruma, tako da vam trenutno pozicija daje kvorum, da se ne bi sednica prekidala. Bar budite toliko korektni, pa stvorite uslove za održavanje sednice. Ja ću se pre priče o komunalnoj miliciji osvrnuti na par diskusije koje su se čule ranije ovde. Neke stvari naravno da nisam hteo da pominjem i da ne zloupotrebljavam skupštinsku govornicu, ali vidim da je to praksa kako odbornika iz vladajuće stranke, tako i iz opozicije. Pa bih prvo rekao, među kreće se od glavnih, to je gospodin Milosav Milojević, pomenuo je da za onu sramotu koja nam se desila na početku zasedanja ove sednice pre 50-ak dana, da ne treba tražiti krivce i da će valjda služba to da koje službene organizacije koje su za to nadležne da utvrde čemu se dešava, šta je bilo. I ne vidi za tu atmosferu nasilja koje dovodi do toga da se i odbornici u našoj skupštini tako ponašaju, a i građani kojima je dosta toga. Kad kažem atmosfera nasilja, šta to znači? Sad kao, izmišljamo nešto. Pa ne, odluke se donose u stranci. Ne donose se uopšte. Donose se u Srpskoj naprednoj stranci. Ovde se te odluke sprovode. Time se zaobilaze institucije. Koga su građani birali? Zašto su izlazili na izbore? Ako se jedan čovjek pita. Pa to mi ovde u gradu preslikavamo. Kako se u Srbiji jedan čovjek pita. Koji naziva demonstrante ološima, narkomanima, pijandurama. To nam se servira 5 dana nedeljno u direktnom obraćanju prvog čoveka ove države, Aleksandra Vučića. Takve uvrede slušaju građani Srbije. Ja se nikada ovde u Skupštini, čak nisam čuo ni vas kolege, mi smo pristojniji od Aleksandra Vučića. Nikog ne nazivam ološima, kriminalcima i lopovima, ajde to ponegde. Ali takav vokabular, takve reči, to treba bude predsednik svih građana. E, to se onda prenosi na opštinski nivo. I onda ovde šta donese, kakvu odluku donese SNS, odnosno Mikica Milović, to mi ovde treba da izglasamo, da sprovedemo u delu. Nažalost, posledica toga je poraz institucija. Druga koleginica iz opozicije je pomenula da ćemo vratiti dostojanstvo, da se pozivom na mitingu SNS-a ljudima krši dostojanstvo. Dragi sugrađani, dragi kolege odbornici, niko vam ne može oduzeti dostojanstvo. Vi se sami njega možete odreći ili ga sami osvojiti. Dostojanstvo vam niko ne može oduzeti. I ukoliko neko ne želi neke stvari da radi, izaći ćemo mu u susret,
konkretno se tiče sad ovog mitinga 26. pošto i na mnogima se javljaju ljudi sa porukama. Ukoliko treba bilo kome bilo kakva pravna pomoć, siguran sam, znam za Demokratsku stranku, Stranku slobode i pravde i Narodnu stranku da su formirali posebne pravne timove i da ukoliko bilo ko ne želi da ide na miting, a ima pritisak i plaši se za svoje radno mesto, nezavisno od toga po kom osnovu je zaposlen, može da nam se javi na telefon i da zaštitimo njegova radna prava. Vi ste zaista uvek se držali dnevno. Pa jesam, ali ja što sada pa ove pre mene su govornici pričali ovo. Pa ja sam upozorio i zamolio da zaista znači pa naravno nek se znači nemojte samo anonimne poruke, znači ima tajne i prezime koje na koga je vršen pritisak taj neka kaže. Takođe, pa znači bi rekli, znači da je ne potvrde ko je kriv. Takođe, molimo za nastavim samo, ja evo završavam s ovim, izvinjavam se uopšte što sam, ali jedno samo sam morao da reagujem, druge kolege govore o tome. Pominje se miting opozicije. To ljudi, nije miting opozicije. Ja sam stalno u tom mitingu, ja sam ovde opozicija, tamo mene niko ne zarezuje, tamo su građani, tamo su ljudi. Kontra miting u petak nije protiv opozicije, ni protiv naroda. To je protiv naroda. Ljudi, narod je izašao na ulice, da li znate, preko 200.000 ljudi. I sad dolazimo na komunalne stvari. Verujte mi. Veoma sam bio srećan, jednu vrstu zadovoljstva. Nema veze koliko je ljudi, bio sam i na masovnim nekim okupljanjima. Ali da li verujete da od platoa ispred Skupštine, duž celu ulicu Kneza Miloša, Gazelu, nazad Branko Mosta, jedan jedini papirić nije bio bačen i prazna flašica od vode. Govorimo o komunalnoj, što je posle nadležno da kažemo komunalne milicije. Tu je ljudi prošlo 200.000 ljudi, vi nemate prazno paklo cigareta. Zbog toga sam bio ponosan i to bih volio sad u našem gradu, kada bi ta neka komunalna milicija mogla da omogući, naravno, pre svega svi mi sugrađani, stanovnici grada, moramo da radimo na tome. Ne može nas nikakva komunalna milicija uvesti u red ukoliko sami ne poštujemo i ne cenimo naš grad, naše dvorište, našu ulicu, komšije, jedni drugi. Kada se sad priča o komunalnoj miliciji, pa se vide, koleginica pre mene je rekla, ali moram ja da napomenem i da vam kažem, predsedniče, da evo tu je vaša potpredsednica koja je vodila tu komisiju, gde odluka nije bila, odluka je bila 4-3 u glasanje, bilo je ozbiljnih primedbi na tekst, pre svega da ovlašćenje komunalnih milicionera. Objašnjeno je od strane Danila je tako u zakonu, ali ja mislim da to protiv ustavno, jer bi neko trebao da reaguje prema Ustavnom sudu na koji način može da se nekome privremeno oduzme predmet. Neki. Privremeno oduzme, šta to znači? Napad na privatnu svojinu. Šta znači provera identiteta? Kome je ovlastio proverava identitet? Znate šta? Ljudi koji rade u Ministarstvu unutrašnjih poslova, oni idu u školu 4 godine. I onda prolaze određene prakse, prolaze obuke. Imaju licence, oni znaju to da rade. Nose službenu palicu, nose naoružanje. Njih smo delegirali da u naše ime imaju vrše bezbednost. I nad nama i nad okruženjem. A mi sad ovde ovlašćujemo neke ljude koji će biti izabrani sa liste Srpske napredne stranke, kao što sve izabrano sa liste Srpske napredne stranke, koji će da moći da proveravaju, da me zaustavi, zamislite, idete ulicom, zaustavi vas na prednjak i tražim ličnu kartu. Čovječ, brate, druže, po kom osnovu? Da me vezuje neko na ulici? Ko nije obučen za to? Upotreba sredstva prinude, i to fizičke snage, službene palice i sredstva za vezivanje. Mene su i napadali pojedini članovi Srpske napredne stranke. Nisam se žalio, kao što nisam žalio za neke druge stvari koje ćemo u drugoj tački dnevnog reda kada bude došlo za to. Nisam čovjek koji se žali. Umem sam da rešavam svoje probleme. Trudim se da nam opterećujem državu. Ali sad ćemo da dobijemo legalizovanu stranačku policiju. I kada ovo izglasate, pa hvala Bogu, valjda neće i nemate ih sad. Pa da smo ovo izglasali onda kad je bila sednica, sad biste imali komunalne milicajice koji bi terali pendrecima ljude da idu u autobuse da podržavaju Vučića. Pa ljudi, šta vi pravimo? Znači, generalno, apropo ideje komunalne milicije, uređenja grada, čistoće, nemamo ništa protiv i to smo isto davali predloge. Ali imamo protiv načinom kako se ovde upravlja ovde, u našoj opštini, u našoj državi. Pa koja je struka primila, ne znam koga da vozi auto službeni što se slupao? Mislim da vam ne nabrajam koliko vi primjera imate toga.
Jer će to da glasate sutra, će taj komunalni milicajac, evo sad neki milicajac, isto član Srpske napredne stranke, ubio čoveka dole, pobegao preko granice. Dobro, on je u specijalnoj jedinici. To je društvo u kojem živimo. Zbog ovih stvari, zbog ovakve tragedije koja nam se dešava, ljudi su na ulicama, ljudi to ne mogu da trpe. Oni nisu opozicija, opozicija orijentisani građani za pojedine stranke. Oni su opozicija zlu. Oni su protiv nasilja i straha kojim se ovom državom vlada. Hvala. Reč ima Milan Švabić, po poslovniku. Aha, da odgovori samo Danilo. Hoću samo da vam pročitam jedan član zakona o komunalnoj miliciji, a pošto... Ima kvoruma u sali, ljudi, mislim. Kako nema kvoruma? Pa, izađite, pa... Ja molim odbornike, s obzirom da izlaze i ulaze, ja molim odbornike da uđu u salu, znači koji su... Da. Koliko? 19. Dajem pauzu od 5 minuta.